Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i našeg podcasta Pod kapicom. Dobrodošli u 34. epizodu i na moje veliko zadovoljstvo, a naravno i pajno, sa nama prvi put u studiju žena. Kod nas je došla devojka koja će pričati o svojim vaterpolo iskustvima, koja je inspiracija mnogima da se posvete ovom sportu, neko ko je kasnije svoje znanje prenosio i kroz trenerski posao i naša ideja je da popularizujemo i ženski vaterpolo, kao što smo već rekli, i pričat ćemo i ugostit ćemo devojke koje su na najvećoj sceni i svakako nas očekuje jedno zanimljivo putovanje. Hvala Marina na lepoj najavi, ja se nadam da, otvaramo jedno dobro poglavlje s obzirom da nismo se do sada bavili ženskim vaterpolom, a tema je možda i više problematična od onoga što je vezano za muški vaterpolo koji je uhvatio neke pozicije u smislu organizacije klubova, ide to na bolje, liga je sad interesantnija, iako je postoji jedan vakum prethodnih godina u kome je bilo jako teško mladom igraču da se pozicionira, da napreduje, jer ruku na srce zaista uslovi nisu bili adekvatni. Pričat ćemo naravno o nekim lepim temama, pričat ćemo sad i o manje lepim temama, ali ajde za početak ja te molim da najaviš naše goste. E da, zadovoljstvo mi da predstavim nekadašnjeg kapitena Srbije, kasnije trenera kako u reprezentaciji, tako i u raznim klubovima, Milicu Perovski. Milica je dobrodošla u naš studio. Meni je posebno drago što sam napokon sa ženom, ovde sam uvijek bila u manjini. I za početak, evo, kako se osjećaš u našem studiju na kraju univerzuma? Evo, ako pre svega, pozdrav svima vama u studiju, pozdrav gledaocima i slušaocima i jako mi je lepo ovde, interesantno. Čim sam ušla, podsjetilo me na moj stan i na mesto u kome živim sa svim ovim detaljima. I o tome ćemo tek pričati, da. Ima dosta stvari koje će se tebi sviđati ovde. E, Milice, meni je posebno zadovoljstvo jer evo, viđamo se posle mnogo vremena. Ja sam radio jedan intervju svoje vremena još dok si igrala, koji mi je onako mnogo drag iz tog perioda. I za razliku od tog vremena pričat ćemo malo o drugačijim, onako o drugačijoj formi, uz minimum mog truda moram ti priznam, jer je Marina uglavnom pripremala ovu emisiju. Ajde za početak ispričaš kako je sve počelo i kad je vaterpolo u pitanju, kako si se odlučila, šta je jednu devojčicu privuklo ovom sportu? Pa, ja sam na zimskom, odnosno to je raspust letnji između na osmi razred, na jednom takmičenju u plivanju, prišao je čovek koji je bio trener vaterpola mojim roditeljima i rekao, pa ovo dete super pliva, dovedite vi nju i na vaterpolo. I ja sam, roditelji su mi to rekli, ja sam odmah, oči su mi bile ovolike kao, jao, lopta, vaterpolo, ne mogu više da brojim pločice i da plivam, a to je i taj period puberteta gde ti misli ono lete na sve strane. I bukvalno posle nedelju dana sam otišla na prvi trening na Banjici i oni su bili oduševljeni isto kao ja i posle 7 dana sam otišla na svoje prvo takmičenje. Znači, kad su rekli mojim roditeljima, kad su pitali da li hoće da me puste, oni su bili šokirani. Ja sam bila u fazonu, pa ja moram da idem, viš da me traže, kao kako da ne idem. I posle 7 dana otišla na svoje prvo takmičenje u Bijelu. To su bile neke kadetkinje, pionike, ne sećam se sad već. I bila najbolji strelac odmah, znači 3 utakmice dala 15 golova i to je meni bilo u mojoj glavi, dosta je plivanja, idem ja na vaterpolo, ovo je zanimljivije, a i realno i plivanje to je znači neka 94. 90. jedan bazen radi, jedan ne radi, rasformirao mi se taj plivački klub Crvena zvezda gde sam počela, 25. maj je prestao da radi, što je sve emotivno uticalo verovatno na mene da izaberem neki novi ili neki drugačiji put od ovo kojim sam išla ranije. E, ali treba da spomenemo da si bila prvak države na 50 i 100 metara u plivanju leđim stilom. Bila sam prvak države, svojevremeno po 7 zlatnih medalja sam donosila sa državnih prvenstva kao pionika, kadetkinja i to na neki način ti menja apetite. Meni, ako ne dođem s državnog prvenstva sa 5 zlatnih medalja, ja sam očajna, pašću u depresiju, a pritom
sve medalje podelim sa dve drugarice iz kluba, znači zajedno treniramo i samo je pitanje, tako mi se zadesilo jedne godine, da dođem sa 7 zlatnih medalja plus štafete, presreća, sledeće godine 7 srebrnih. I to je meni očaj, kao da ništa nisam osvojila, kao da nije se održavalo takmičenje, tek posle godina sam svakla kao, alo bre, pa osvojila si 7 srebrnih, kao super je. Ali kad navikneš na ono, na zlatne. Na standard. To pa ne mogu. Pa mislim, to je jedan od razloga što sam i prestala da treniram plivanje. Kao, ako nisam prva, neću treniram. Idem tamo gdje ću da budem prva i najbolja. To je da se rodiš sa tim ili stekneš ili razviješ, ne znam. Ali ja, kad razmišljam o sebi, ja kao da se rodila s tim ceo život. A tačno si sa 2,5 godine proplivao? Sa 2,5 na Savi, da. I to... tata i njegov prijatelj su renovirali splav i kao neće se kupaju tu kod splava, nego su ušli u čamac sa kerom i idemo na sredinu Save i oni su skočili u vodu i ovaj tatin drugo kaže njemu, pa evo i Milica pliva. Kaže, kako pliva? Ja za njima skočio i ker da me spašava i čale kao, pusti. I tako sam proplivala 2,5 godine. Ja, sad prema što ti pitan kako izgleda tvoj prvi trening, ja ću odmah da uključim pitanje gledalaca, jer su mi napisali da si na plivanje otišla, da su te roditelji upisali jer si imala previše energije. Tako je. Neverovatna priča. Ja sam prvi razred osnovne škole zbog slova R, koji dan danas izgovaram tako, izgovaram, da. Poslali su me kod logopeda. I odem na prvi čas ono kod logopeda, kod neke čuvene Ljilje i ko sve odradim, međutim Ljilja zove mamu i tatu i kao ovo dete ima previše energije, vodite na neki sport. I sad prvo je to pušteno tako kao okej, ja sam tela folklor jedino pre plivanja, to je neverovatno, i odvedu me na folklor, kao bili su stari i nećemo, i prošlo je kao to je Kevi negde ostalo u glavi da treba na neki sport. Mi smo imali kuću na Mljetu i to celo leto, ja sam po 3 meseca bila na moru. Kad smo se vratili u septembru, naravno majka me je znala, proda mi priču kao, bila je trener jedna na Mljetu i videla je kako ti lepo plivaš i rekla je, da li bi ti došla da treniraš? I ako, bože, naravno da bi, kao neko me video, zovu me, tražim, pritom imam 8 godina i odem na prvi trening i to je bukvalno tako počelo sa 8 godina. E, a kako izgledao prvi vaterpolo trening, ako se ne varam na Banjici, je li tako? Jeste, pravo da ti kažem, ja se ne sećam puno, ali nekako, ja sam, pošto smo imali tu kuću na Mljetu, meni je bilo normalno da sa tatom plivamo pa da se igramo s loptom. Znači, meni nije bila lopta strano telo za ruku, u vodi sam se snalazila i nekako kad sam prešla na vaterpolo, to u mojoj glavi bilo, to se meni sleduje, to je jednostavno sled okolnosti. Neću više da plivam, idem na vaterpolo, snalazim se i to je moj novi put. Tako da, sećam se samo to, bukvalno, jedan sam čekala da šutiram na go, kao plivanja mi je već preko glave i taj trenutak kad su me bukvalno posle 5. treninga kao, e mi putujemo, preko sutra hoćeš da putuješ s nama, kao, bože, naravno. Naravno. Sa 14 godina sam uverena. Da, o čemu je fora tu, kad pričamo o vama, vaterpolistima, da manje više svi koji sednu na tu stolicu govore kako plivanje im bude ono preko glavi, ne volim ni te treninge plivačke, šta tražite, više vam se u stvari igra ko igra dopada, a manje taj deo koji je zahtevniji fizički, ili tako? Znaš kako, ja kad sam počela treniram plivanje, znači prvi put kad sam pomislila u životu da batalim plivanje u tom uzrastu, je to dosada. Znači, 2,5 sata verglaša, milion pesama sam otpevala u svojoj glavi, prošla, ne znam sve, i sad do momenta kad ti vežbaš, znaš da ćeš se takmičiti, pa da ćeš pobediti, to je onda uđeš u taj smisao. Ali jednostavno mislim da je, kad malo postaneš stariji, shvatiš da plivanje realno nema perspektivu u smislu osim zdravog života, što i jeste. Ja sam, kad sam počela se bavim trenerskim poslom, skontala da deca mahom ne znaju da plivaju i da ovde decu najčešće vode na sport
s nekim proračunom, a ne vode ih da bi se bavili plivanjem ili da bi vodili zdrav život, a po meni je plivanje, gimnastika, trčanje, to su bazni sportovi, to je ko stvar opšte kulture. Znači, moraš da znaš da plivaš. I nije moraš da znaš da plivaš, da se održavaš ili da plivaš kao pas, nego da naučiš bar jednu, dve tehnike plivanja, da budeš siguran na vodi, da, ne znam, roditelji budu sigurni sa svojom decom kad ih odvedu, a roditeljima je, nažalost, najlakše da im stave one kolutove mišiće koje decu tera uspravno da plivaju i to je pakao. A kaži mi, kakva je reakcija u školi? Nije baš tipično bilo da devojčice treniraju vaterpolo. I si imala nekog još iz škole sa kojim si mogla da ideš, drugaricom koja je išla na vaterpolo? Ja sam upisala 11. gimnaziju kao redovno 11. Uh-huh. gimnaziju, jer su mi mama i tata s Lekinog brda tamo, uh-huh. pa su mi bile i baba i dede i tetke, to je sam ja sve u svojoj glavi izračunala, super mi mogu da doručak, ručak, pa na trening. I posle prvog razreda se oformilo sportsko odeljenje u 11. I mi smo prva generacija sportskog, ali smo krenuli od drugog razreda gimnazije. Verovali ili ne, i dan danas ljudi ne znaju da postoji ženski vaterpolo. U tom odeljenju u 11. ok, oni su znali, da pitaš nekog drugog čime se ja bavim, reći ti plivanje, nema pojma. Ono. Tako da, nažalost, i dalje nismo mrdnuli, iako je ovo sad vreme medija, informacija, ljudi dalje nemaju informaciju da postoji ženski vaterpolo. Pre, ne znam, mesec dana, ne mogu setim tačno koga sam srela i kao, pričamo i kao ženski vaterpolo, kao postoji ženski vaterpolo u Srbiji. Ja ovako, kao da me neko preseko, kao ej, od 92. postoji, znači nije to 5, 10, 15, znači 30 godina postoji, neverovatno, što znači da nismo dobro promovisali svoj sport na pravi način. I o tome ćemo pričati, a kad već pravimo razliku između muškog i ženskog vaterpola, kako je izgledao tada jedan trening? Koliko se razlikovao treninga dečaka, muškaraca? I koliko se i sada razlikuje? Pa ja mislim da se ne razlikuje uopšte. Samo zavisi od uzrasta. Isti vaterpolo igraju muškarci i žene, samo što se prilagođava brzini vaterpolista, brzini žena, znači malo se modifikuje i drugačije je samo što je dužina terena za muškarce 30 metara, za žene 25, pa su u jednom momentu probali kao i da žene budu u 30 metara, međutim to ne može, tih 5 metara ti onda produžava dužinu plivanja, skraćuje ti napad i odbranu i to onda gubi smisla. Inače, sve je isto. Dva puta dnevno, tako? Ma da, sve je isto. Čak ovo kad smo igrali kad smo imali utakmice sa reprezentacijom, to je isto, dva puta dnevno, ujutru 3 sata, uveče 3-4 sata, ozbiljne pripreme. Kaži mi, Milic, kako je sećanje tvoje na prve trenere? Ima li neko koji u tim nekim ranim početcima imao onako, možemo kažem i presudne utice na tvoj razvoj. Pričamo o vaterpolu sad. Da, meni je, znači, na Banjici kad sam počela, menjali su nam se nešto treneri, zato što nisu teli da daju svog konkretnog, odnosno daju trenera samo za tu ekipu, nego su nešto, ti ćeš malo i mušku i žensku, i to je bilo onako traljavo. Iskreno da kažem, tek od 96. kad se oformila reprezentacija tada Jugoslavije, i selektor je bio Aleksandar Kristonošić, meni je to prvi dodir sa vaterpolo trenerom ozbiljnim. Čovjek je imao iza sebe već i rezultate, i karijeru, i dolazi iz jednog grada kao što je Bečej, gde se vaterpolo dugo godina već pre toga ozbiljno gajio, ulagao se u njega. I stvarno, i sad kad posle svih ovih godina podvuče neku crtu, sa Acom sam najviše naučila, najviše radila i s neke strane se on po meni najviše zalagao za taj ženski vaterpolo. Samo približi mikrofon, ušla, to je to. E, a znaš što mene zanima, koliko ti je bilo teško da uskladiš eto treninge sa izlascima, nekom drugom okupacijom koju si kao tinejdžerka imala? Ja znam da sam ja htela sebe, još si radila i dva posla. Ja dok sam
trenirala plivanje, imala sam jednu ludačku sezonu gde sam trenirala i plivanje i vaterpolo. I to je izgledalo tako što odem na taš, na trening od 7:30 do 9:00. Onda me tata sačeka, pošto u 9 počinjao trening na banjici vaterpolo, onda me odveze kolima na taj, na banjicu, na trening, oni se rasplivavaju, ako meni ajde i ne treba toliko jer dolazim sa 5 km plivanja. I ovaj, i to, to mi je bilo ajde godinu dana ludila. Posle toga, pa šta da vam kažem, bila sam na prvom egzitu i posle nisam do 2010. jer su nama svakog leta takmičenja, utakmice, pripreme. I realno, dok sam bila osnovna i srednja škola, sada me pitaš, svega sam se odrekla. Znači, ono, od... Ma kakvi, nije bilo ni... Drugačije je bilo vreme, ali to, rođendani, proslave, čak sam... gomilu stvari su moji roditelji morali da se odreknu zbog mene, da bi me vozili. Pa onda letovanja, zimovanja, sve se menja. Meni budu takmičenja početkom avgusta. Mi imamo kuću na moru, ne možemo da odemo tamo zato što ja ne, to ne dolazi u obzir da ja nešto propustim. Ja ostajem u Beogradu i onda su se i roditelji žrtvovali zbog mene. Ali isplatilo se? Sigurno, naročito što sam, to su 90. i realno je meni, me vaterpolo spasao od svega što se dešavalo 90-ih u Srbiji, i drugo što smo mi stvarno uspeli da putujemo kad niko nije putovao, em smo dosta i videli, jeste to s jedne strane mnogo fizički naporno, ali sad iz u ovim godinama iz ove perspektive ne sećam se nijednog trenutka lošeg ili teškog, samo se sećam lepih stvari i mislim da je to najbitnije. E, prvi put pričamo sa jednom vaterpolistkinjom ovde, pa možda ako se ponavljamo, ako neke pitanje ne zameri, prosto nas zanima i zbog nekih devojčica koje će treba da počne se baviti sportom. Nadam se da će ova emisija i to pokrenuti kada govorimo o nekoj budućnosti ženskog vaterpola. Da li ima tog spartanskog momenta kada pričamo o treninzima, nešto ona pričaju ovde tvoji prethodnici na toj poziciji, muškarci, ili ste možda vi kao devojčici imale možda blaži pristup od trenera, ili su oni zahtevali manje više radite iste vežbe, da li su ti treninzi identični ili su onako malo prilagođeni ipak devojčicama? Kako si pa, ti osjećala? Ja mislim da nisu, naročito što mislim da, prvo što je Aca dolazio iz muškog vaterpola kao i svi ovi treneri, ali je on čovjek koji kad je došao i među prvima je došao taj ženski vaterpolo, prepoznao je razliku između same fizionomije muškarca i žene. Znači, samo u tom smislu se razlikuje. Inače, mene da, ako pitaš, ja sam u glavi kao što su muškarci vaterpolisti, nikad nisam kao pravila razliku. Šta god mi trener kaže, ja to mogu i moram da odradim. A mislim da je jedino, pošto je na početku rekao, jedino spartansko u vaterpolu, sad ako me pitaš, je hladna voda i jezivi uslovi na našim bazenima. Eto, ako, ono, sva si trauma iz vaterpola... Isi to iskusila? Kako ne? Znači, poslednje dve godine sam igrala na banjici u Partizanu, sve traume koje sam imala u vaterpolu dolaze iz tih poslednjih godina i po dana od toga da voda ne prelazi 22-23 stepena, da je bazen štrokav, da tuševi rade, ne rade, da svlačionice su otvorene, nema grejanja, znači ulazna vrata od banjice, kako ulazi hladan vazduh, ulazi u svlačionicu. Ja sam sebe u jednom momentu uhvatila posle treninga, da si ti, Milice, normalno, šta će tebi ovo u 30 godina, ono uništavaš svoje zdravlje, koja je više to ljubav prema vaterpolu, a kao ajde, želela sam da nešto osvojim s Partizanom, i dok se to nije ostvarilo, izdržala sam tih nekih godina i po dana i u zimskoj sezoni prestala treniranje, kao dosta, ne mogu više ove, mnogo je maltretiranje za telo. Rekla si na početku da ti je nekako bilo prirodno da sa plivanja pređeš na vaterpolo, i ono što mene zanima, kada si shvatila da si dobra u vaterpolu i kako si izgradila tvoja pozicija u bazenu? Pa iskreno kažem, nisam u prvih par godina, nisam ni razmišljala o tome. Meni je bilo bitno da ja idem na treninge, da dajem golove na utakmici, da pobeđujemo i
uopšte nisam sebe opterećivao svojom ulogom u tome, naročito što sam dolazila sa plivanjem koji je individualni sport i onda mi je trebalo par godina da ja shvatim da to je potpuna razlika individualni i ekipni sport i kako stvari funkcionišu. E onda kad sam se uklopila kao ajde ekipni sport, tek negde posle, pa možda kad se ponovo, pošto smo imali neku pauzu reprezentacije recimo od bombardovanja do 2002. Mm-hmm. Pa kad se ponovo formila reprezentacija i kad sam postala njen kapiten, onda sam shvatila kao, aha, vidiš kao, čim sam i kapitena, nisam najstarija, to znači da sam dobra. I, a onda te 4 godine sam maltene svaku utakmicu finala prvenstva ili kupa davala po 3-4 utakmice, bila najbolji strelac godinama i onda sam razumela, skontala kao to je to. Da, da. Milice, sećaš li se gde bio najveće sceni od prve ligaške utakmice? Uf, sećam se tog prvenstva koje sam odigrala, prva vaterpolo utakmica moja u Bijeloj, odeli su nas na neko takmičenje, da su to Pionik i Kadrik i sa tog turnira se sećam svega. Da, valjda zato što je prvi, zato što smo otputovali u Bijelu, igralo se u sred leta, tamo je ono, letnja sezona i ko je bio, ko nije čuo za vaterpolo ženski, došli su ljudi, ja dolazim sa plivanja, prva moja vaterpolo utakmica, pune tribine, ne znam, reflektori, ono, bazen u moru, to je meni potpuno bilo čarobno. Tako da, verovatno se zbog toga i ne sjećam neke utakmice, ovo, sa Banjice ili, mislim da je neko gostovanje bilo u Bečeju ili negde, ali ne mogu se sjetiti. A je li bilo trofeja u tom matičnom klubu? Na Banjici smo osvojili neko prvenstvo, ali meni to, ne znam, iz kog razloga nije to bilo ozbiljno, verovatno, pa mi to neko nije, znam da smo bili prvaci i tad je bilo 3 kluba, verovatno mi zbog toga nije bilo toliko bitno, ali već kad smo posle sa Dinamom osvajali, kao to je bilo trofeja, kad sam otišla u Bečej, to je bila, Bečej je uzeo neki igrač iz Pančeva, to je sve bilo tako traljavo, 3 kluba postoje, pa mi ćemo ove 2-3 ovamo, ove ovamo, ovaj, tek posle 2002. to drugog rođendana ženskog vaterpola u Srbiji, sam krenula kao i da brojim na neki način trofeje, zato što smo sa Vračarom od 2002. do 2006. osvojili sve što smo mogli da osvojimo, svake godine i prvenstvo i kup i mlađe kategorije i to mi je ostalo upamćeno ono, najviše. Pričat ćemo da je u Vračaru. Pričat ćemo, da. A šta pamtiš, ajde onda iz tog perioda Banjice, neku anegdotu, možda neka stečena prijateljstva, lični napredak? Pa iskreno, najviše se sećam, ja sam, kad sam počeo da treniram, to je znači 93. četvrte, sparingovali smo sa generacijom dečaka koji su 82. godište, ja sam 78. 82. su Vanja i Živko, tako da bukvalno moj dolazak na bazen i njihov se negde u isto vreme dogodio i sećam se, znači najupečatljiviji su mi njih dvojica zato što su toliko dugo ostali, imamo neke zajedničke početke i zato su mi od uvek bili neko najbliži. Iako sam posle kad sam igrala u Bečeju stekle neke druge prijatelje, kolege kao Ćiru i Vukanića i gomilu još vaterpolista, ali ova dvojica su kao ja sam u svojoj glavi vezala, moj početak je negde i njihov početak, toga se sećam. A isto sećam hladne vode na Banjici. To je, tamo je stalno hladna voda. Pak. Jedinica mere za Banjicu hladna voda. Veruj mi, za sve bazene. Ono. I prljavština i hladnoće. Strašno. Yeah. To je nešto što je, izvini Marina, što je za, pogotovo za devojčice nekako, znaš, i taj vizuelni moment kad dođe devojčica na bazen pa vidi da je nešto prljavo, znaš, generalno, da je bilo šta prljavo. Tako je. I onda to treba da te privuče, kako da te privuče? Pa ja mislim da je to, nema veze da li je devojčica i dečak, to je opet ono, vaspitanje, svest. Da, to je, da. Da. A naravno da će, da devojčice možda uticati više. Pa ne znam, ja kad sam bila klinka, meni te stvari nisam primećivala, jer je moja zaljubljenost u bazen, u plivanje, u vaterpolo bila toliko velika da ništa nisam primećivala. Čak i posle godinama, unazad, kad pogledam,
gomila ružnih stvari se dešavala u tom vaterpolu, mimo vaterpolo bazena mene, a zaboravila sam ih jer mi nisu bitne. Sad mogu da podučem crtu i da kažem šta smo mi sve preživljavali, ali realno lepo je bilo. A i kad si mlad ne razmišljaš toliko. Pa da. Ma razmišljaš o samo igri, o pobedi. O... Ja, da li si kopirala uzore i koliko si vremena provodila gledajući recimo utakmice muškaraca? Jer mi smo dok smo pripremali emisiju čule neke devojke da te porede sa Šapićem. To ja lično nisam imala. Ja nisam sanjala u stvari da ću ja trenirati vaterpolo. Ja sam na moru tu gde smo imali kuću igrala s tatom. Ja sam gledala utakmice. Čak sam igrom slučaja 91. bila u Atini kad je bilo evropsko prvenstvo u vaterpolu i plivanju, pošto je tata nešto poslovno bio tamo, išli smo na onu čuvenu utakmicu sa Španijom finale, i čak se sećam kad mi smo pobedili u toj finalnoj utakmici, Gočanin je igrao za reprezentaciju i kao pobednici su dobili one kao lovarove neke vence, dobro, medalje, to, oni su to bacali, ja sam to uhvatila. I to je meni bilo, ne znam zašto, bilo mnogo bitno što sam ja to uhvatila, da bi bukvalno 2010. ja dolazim ili 2009. na Banjicu i upoznajem se sad i sa Gočaninom i samo mi se spaja kako je moguće, ono, ništa nije slučajno u životu, ne postoje slučajnosti. Tako da provlačio mi se vaterpolo kroz život, a uopšte nisam sanjala zašto mi se provlači. Nameštali se te slike. Pa da, da. Tina, što si rekla, nije slučajno. Nije slučajno, sigurno. I da se vratim na pitanje. I nisam imala idole u vaterpolu, nego kao ja sam poštovala Igora Milanovića i Igora Gočanina, to su meni bili sportisti neki koji su super odigrali za svoju reprezentaciju, dali svoj maksimum, ali nikad nisam imala pravila u svojoj glavi nikakva poređenja. Ja sam nekako uvek bila svesna u odnosu na protivnika. Meni je bilo bitno da ja izvučem što više iz sebe. Da treniram, da vežbam, da ne propuštam, da gledam utakmice, da analiziram. I nekako sam bila okrenuta više sebi nego što sam imala neke idole. Čak sam dobila, to mi je najveći kompliment u životu za vaterpolo. 2004. Igor Milanović bio na nekim našim kvalifikacijama u Obrenovcu i posle utakmice je rekao prvo mojim roditeljima, posle meni, ja nisam verovao da žena može ovako da igra vaterpolo, što mi je rekao posle i na Banjici Igor Gočanin. I ja sam bila u fazonu, pa šta ima neko da mi kaže, ako mi jedan Igor Milanović nešto ovako kaže ili Gočani, to je to, mogu kapicu da okačim u klinu. Realno. Ja, kaži mi Dinamo Pančevo, dakle, Dinamo Pančevo, tako, da, ide Beč, ajde malo dana. Pančevo, da. To je bila neka, ajde da kažem, prelazna varijanta, pošto se Banjica raspadala, pa smo napravili neku... spojili smo se sa Pančevom i mogu da kažem, Srđan Miković je tad bio direktor kluba i to je bio lep period moj u vaterpolu, osim što smo svaki dan morali da putujemo do Pančeva, što sad izgleda nestvarno, a verujte mi da je mnogo lakše bilo, to je 97. 8. Verovali ne, mi smo imali neki, pa ovaj Beo voz, on je bio kod Vuka u 25 do 8 je kretao, u 8 i 5 stigne u Pančevo, nama u pola 9 počinje trening, do 10, u 10 i 20 nam je voza nazad. I to je funkcionisalo. Meni je neverovatno da mi idemo unazad i da nešto što je funkcionisalo 98. ne može da funkcioniše 2028. Da, da. Neverovatno. Da. A onda ide Bečej, tako? Onda ide Bečej. Ne, u stvari, lažem. Mi smo se spojili sa Dinamom iz Pančeva, ali nismo imali domaće prvenstva, što je bilo samo tri kluba, Bečej, Banjica i Dinamo, pa smo se spojili i onda se napravila reprezentacija. Od 96. smo išli prvi put napolje, osvojili smo prvo mesto na tom evropskom B i kvalifikovali se za evropsko A sledeće godine u Sevilji. E, onda je stigao poziv od selektora i trenera Bečeja Aleksandra Krstonošića da
pozvao me da dođem u Beče, što sam ja naravno prihvatila. I to me na neki način, to je meni prvi put u životu da se ja bavim ozbiljno vaterpolom. Smo otišli tamo, tamo sam živela. Kako žive sportisti, ono, ujutru treniraš, uveče treniraš po 2-3 sata, u ostalo slobodno vreme jedeš i spavaš, ono, to je tako. Ja, reci mi, kako si podnela odlazak iz Beograda i život u manjoj sredini? Ja sam ga podnela super, za razliku od moje majke koja je to teško podnela, jako je 130 km od Beograda, ali ono što sam rekla na početku, ta moja neka ljubav prema vaterpolu i prema sportu, to je mene uvek vuklo. Kao, ako ja volim vaterpolo i ako mene trener zvao da dođem da igram u Bečeju, to u mojoj glavi bilo šta sad, moja majka, šta mi staje tu na put, kao ja sam toliko dobra i zovu me tamo i, ovaj, i presrećan sam otišla. E onda kad sam otišla u Bečej, prvi moj dolazak u Beograd je bio, mama, tata, ajde da kupimo salaš na Tisi, konji, da živimo tamo, sve, znači, valjda, a kontam da je podsvez bila ipak da ja mogu da treniram ujutro i uveče, sam ja tamo skontala, sve mi je blizu, ovde u Beogradu, dok ja odem do Šumica, do 11. gimnazije, pa se vratim kući, pa idem na bazen, na banj, na taš, pa na banjicu, pa ja gubim vreme, u prevozu, a to bi mogla da treniram i da budem još bolje od prilike. Ja, kaži mi, koliko je Beči pomogao tom tvom vaterpolu usavršavanju? U to vreme Beči bio pojam, ne samo u Srbiji. Imali su i mušku fantastičnu ekipu, bili prvaci Evrope. Znači, jedan skup najboljih igrača, eto, u to vreme i ženskih igrača najboljih je bio u Bečeju. Beče je tad kao grad bio grad sporta, zato što su oni u tom trenutku bili prvaci države u ženskoj košarci, 95. ja se, koliko se sećam, pa su imali muška fudbalska ekipa im je bila recimo peta u prvoj ligi, što je uspeh, imali su odbojku i normalno na sve to došlo i vaterpolo i realno za moju karijeru je to za taj neki početak najviše značilo zato što sam imala dovoljno vremena da se posvetim samo vaterpolu, a imala sam sreće što sam imala trenera kao što je Aleksandar Hrustonošić, koji je isto jedan posvećenik i on je prepoznao kod mene kao i ja kod njega da on ima s kim da radi, a ja da imam od koga da učim. I stvarno mi je to je neka baza koja mi je posle mnogo pomogla, zato što smatram da ako kreneš da se baviš bilo čime u životu i ne kreneš od početka, od prvog stepenika, nego preskačeš stepenike, to ne ide, ne vodi ka dobro, nego koliko god bilo teško, da li za psihu, da li za fiziku, stepenik po stepenik, mora da se ide redom. Ja sam uvijek volim malo da skrenem s vaterpolo tema. Spomenula si da si stekla prijatelja u Bečeju, pa recimo da li pamtiš neku anegdotu, neki zanimljiv događaj? Šta ti je ostalo upečatljivo, a da nije bazen? Ja Kotor mnogo volim, to mi je drugi grad, jer mi je najbolja drugarica s vaterpola iz Kotora i ona je zajedno sa mnom isto išla u Bečej. Ali sad, ako me pitate, ja sve što mi se dešavalo u Bečeju, sve volim. Ja nemam da kažem da sam ja iz Bečeja ponela neku lošu stvar. Ajde, mogu da kažem, mi smo neko vreme dobijali te neke stipendije za koje smo potpisali ugovor, posle par meseci to je bilo natezanje, pakao, ali to je 97. godina, cela zemlja je bila u haosu, a sve ostalo, znači gomila prijatelja mimo vaterpola i u vaterpolu. Pa recimo, meni jedan od većih utisaka kad se igra utakmica, muškarci kad su igrali Ligu šampiona, dolazak navijača i Čuruga. Čurug je jedno mesto pored Bečeja, oni su specifični, ali oni vole vaterpolo, vole i vaterpolisti i vaterpoliskinje i to mi je bilo prezanimljivo ono, sa njima. A stvarno sve mi je bilo, mislim, prvo što taj život u Bečeju, mi smo svi vaterpolisti i vaterpoliskinje bili na jednom spratu u tom nekom domu smešteni, I družili smo se i lepo je, to je u tom periodu, ja sam imala 17 godina, to je taman, ono, tu su ti roditelji blizu, a nisu, a Beče je malo mesto, ne može ništa ti se desi, ono, idealno za sportiste. Kaži mi, u Bečeju i tada radio Aca Krstonošić. Da, ona mi bih rekla si da, aj malo pričaj o njemu, talentu devojaka sa kojima je strada igrala, pa i da pomenemo neke devojke
Verujem da će im biti drago da i one neko hoće, žive sigurno. Neka sjećanja kroz ovu emisiju. Pa, godinu dana pre mene AC već oformio tu ekipu i doveo dve igračice iz Beograda ili tri, ne sećam se sada, ali Jelena Božić i Verica Popović su, da kažem, prve u ženskom vaterpolu koje su napravile prelaz iz jednog kluba u drugi i naročito iz, kao iz Beograda se neko pomeri i otišao u Bečej. I onda smo u sledećoj godini, Aleksandar AC je zvao mene i odmah posle mesec dana je zvao i Aleksandru Lazarević iz Kotora, tako da ne mogu da kažem, meni je na neki način, nije mi teško pao taj odlazak zato što sam imala te drugarice sa Banjice, sa Aleksandru sam već i družila se, igrali za mlađe kategorije, otišla je u Bečej. Nije mi bilo teško zato što kao imamo ekipu, znamo šta radimo, AC je napravio taj tim, našao sponzore da bi igrali Ligu šampiona i kad imaš neki cilj po meni tako veliki, onda znaš zbog čega nešto radiš u životu i čemu stremiš. Zdominirali ste domaćom scenom, a da li je bilo nekih međunarodnih takmičenja na klubskom nivou? Bilo je, zato je ova ekipa Bečeja i formirana. Bečej je tad te godine igrao prvi put Ligu šampiona kao prvak Jugoslavije i nekako je bilo i logično da žele isto tako da naprave uspešan tim žena. Međutim, mi smo otišli na to prvo neke kvalifikacije u Češkoj i nismo bog zna kako prošli, ali to nam je prvi izlazak i u Evropu, da kažem. Nažalost, posle se desilo bombardovanje i to nas je prekinulo u smislu i što se tiče Bečeja i klubskog razvoja ženskog vaterpola i što se tiče reprezentacije. Smo mi u martu 99. nešto ili u aprilu trebali da idemo na jedan taj turnir kvalifikacija, onda je Dinamo napravio ozbiljnu ekipu i onda je došlo bombardovanje i onda je sve palo u vodu do 2002. 2003. Bukvalno smo se ono izdigli iz pepela. Sada me pitate, još sam verovala da tad ono, nema više šanse da se ženski vaterpolo izdigne, onda smo uspeli nekako do 2006. 2007. onda je opet bio pad jedan i evo kako sad čujem više od vas nego što sam ja i dalje u tom vaterpolu da se nešto dešava. E, a kaži mi tada, Milice, taj prvi odlazak, recimo, jesi mogla da spoznaš neki, da stekneš neki uvid o tome koliko si ti dobra protiv devojaka, sad ne znam protiv koga stigle, recimo iz Mađarske, Italije, Rusije, koje su velike vaterpolo sile kada pričamo o ženskoj konkurenciji, pričamo samo o ženskom vaterpolu. I si mogla negde da vidiš gde je tvoj razvoj, gde si ti u odnosu na njih? Pa jesam, meni je to značilo na individualnom nivou, tamo da im da li ja stvarno igram taj vaterpolo dobro ili ne igram. I na tom prvom turniru sam na neki način videla gde sam i šta treba da radim, koliko treba da radim. Međutim, vaterpolo je ekipni sport i džaba jedan nešto trenirao, radio, mora cela ekipa, a nažalost vaterpolo se ovde nikad nije tretirao kao vrhunski sport u smislu mi da bi otišli u Bečej, da bi se odrekla ovde škole, roditelja, treba da živim tamo, treba da dobijem neku stipendiju. To su svi obećavali, nešto krene, to se uruši za 2-3 meseca. E onda sam ja tek posle 15 godina skontala zašto se ovo dešava u vaterpolu. Kad je neko takmičenje bitno, gde Savezu treba ženski vaterpolo da bi dobio organizaciju u Beogradu, da bi dobio mesto delegata ili sudije u Fini ili Leni, oni izvuku iz Fioke ženski vaterpolo, ajmo sad, 3-4 meseca, oforme kao reprezentaciju, dobiju organizaciju, to se završi i nikom ništa. Tako, zato se dešavaju ove rupe od po 5-6 godina, zato što ne možeš ti napraviš seniorsku ekipu, a nemaš klubove. Ti da bi imao reprezentaciju u kojoj ćeš da izabereš 15 igračica, moraš da imaš 8 klubova sa po 20 igračica, pa da izabereš od 120, 15. Ako nas biraš od 12, 15, kako? Da. Pričat ću mi o tome još.
Kada je u pitanju poslednja stanica tvoje klubske karijere, to je Vračar, je li tako? Vračar, ne, to je Partizan. A Partizan, da. A pre toga Vračar. Pre toga je Vračar i posle evropskog prvenstva sam još godinu i po dana igrala zato što je došla nova generacija, da kažem, vaterpolistkinja u Vračaru. Ove starije su uglavnom prestale i ja sam neko sebe videla da treba još par godina te mlađe generacije da budemo u bazenu, ne bi li one naučile još nešto drugo, da ne bi gubile utakmice, koliko god bio bitan nekom ili nebitan rezultat, nije isto kad dobijaš, onda to motiviše igrač i igračicu da treniraju, a kad gube i kad ih trpaju golovima, onda će da prestanu da treniraju. I onda sam još godinu i po dve, do 2008. igrala za Vračar, ovaj, i pritom neverovatno dva finala prvenstva smo mi izgubile tako što smo sa gol razlike, a do 3 minuta pre kraja utakmice smo vodile sa po 3 gola razlike. To je neverovatno kako nam se desilo, ali to je iskustvo. Jedina sam ja bila od starijih i Dragana Milićević, nekada Pantelić, nas dve starije, i ovo su sve bukvalno bile klinke 88. 9. 90. i mlađe godište. Ove, i posle toga sam kao, ne mogu više, ono, dosta je. I taman kao, neću više treniram do 2010. i zove me taj moj trener koji je bio trener u Bečaju, kao da mi kaže da je postao trener u Partizanu, da bi voleo i da ja radim i sa mlađim kategorijama, devojčicama, a i da igram za prvi tim. I naravno, meni se odmah upalila sjelica, ja inače i navijam za Partizan, a počela sam da igram, da plivam u plivačkom klubu Crna Zvezda, i to mi je bilo stalno težina. Kao, kako ja sad, na koju ću stranu, navijam za Partizan, a ovamo treneram, moram da navijam za Zvezdu u plivanju. E, onda kad me pozvao trener za Partizan, taman da se anulira ono od pre 30 godina kad sam morala plivati za Zvezdu, e sad igram vaterpolo za Partizan, kao hoću, i odmah mi u glavi bilo, ja moram s Partizanom da osvojim kup, prvenstvo, nešto. Partizan nema nijednu titulu žensko vaterpolo, toliko ih ima u muškom, još kad uđeš tamo na banjicu imaš onaj trofejnu salonu, da? Ne, nego baš u bazen, onu kao billboard neki baner gde imaš sad sve titule. I ja kad sam ušla na banjicu, kao, ja, pa mora ovde piše žene jednog dana, i to mi je bio najveći motiv da se vratim ponovo u vaterpolo i da istrpim tih godina i po dana hladne vode, promaja, ledare, prljavština, ali sve za Partizan. I si uzela titulu na kraju? Jesam, kup smo osvojili, i stvarno, to je opet bila, da se ne lažemo, mlada ekipa, većina tih devojaka je imala možda godinu, dve dana boravka u bazenu i treniranja vaterpola, uz ogroman napor ovog trenera Ace, i na kraju krajeva i moj, smo uspeli da osvojimo kup, i posle tog kupa sam rekao, ne mogu dosta, znači hladno mi je, ne mogu više. A to bio razlog, hladno ti je, tad si osetila da više nemaš energije u sebi i da ljubav koju imaš je potisnuta svim onim što se dešava. Pa ne, nije to prvenstveno, znači okej, hladna voda, to mi je nekako razum, kao ne mogu ja više, pa nije okej da ja imam 32-33 godine i da pristajem da 2011. treniram u hladnom bazenu, kao nije okej, ali sam prestala zato što mi je iskreno postalo dosadno. Zato što poslednjih 15 godina, znači, eto, kažemo, od vaterpola Vračara 2002. da sam postala svesna šta radim, sve je isto. Znači, ja ne mogu više da napredujem zato što već znam ko je trener, ko je igrač na levoj strani, ko je na desnoj, ko će da me čuva, šta će biti, sve već toliko bilo predvidivo, i meni više nije bilo zanimljivo, a najnezanimljivije je bilo, ne mogu kao više na istu foru nekog da radim, dosadno. Kao sve sam isprobala u svojoj glavi što sam htela. I kao, nekako je logično bilo, neki sledeći korak je bio da odem negde napolje. Amerika me nije zanimala, iako su mi nudili ono full stipendiju kad sam završila ovde srednju školu. Ja sam, kao i posle neki moji klinci, ono, ložila se kao, jednog dana ja ću da idem u Italiju da igram vaterpolo, da zarađujem pare, a onda sam shvatila da ne ide to baš tako, i da i u Italiji postoje igrači koji žive samo od vaterpola, ali realno 2015.
20. godina ne možeš da živiš od vaterpola i treba da se vaterpolo uskladi kao jedan divan sport koji se trenira, ali se mimo njega radi i nešto drugo. E, sad kad si pomenula inostranstvo, je li žališ što nikad nisi igrala? Je li bilo ponuda, eto, sem te Amerike? I... Bilo je, ja sam čak i bila u, posle Bečeja u Mađarskoj, u Kečkemetu, što je, i tad mi je bio to sledeći kao korak logičan, da iz Bečeja idem kao igra Mađarsku ligu, otišao sam tamo i mislila sam da se te stvari dešavaju samo kod nas, kao dođe čovek, dogovorimo se sve, koliko će mi bude stipendija, gde ću da živim, odemo u Mađarsku, 3 dana ništa, 5 dana ništa, ista priča kao i ovde. Kada će da bude stipendija? Biće, to je buduće vreme, od glagola neću. Bukvalno. I posle 2 nedelje ko, majća, bre, neću se odričem svojih prijatelja, roditelja, porodice, grada u kome živim, svoje zemlje, da me maltretira neki Mađar, neko valjda ovde, kad smo otišli u Bečej, pa kad mi uprava vaterpolo kluba Bečej, ne da pare, to ipak tu sam, mama i tata, pa pošalju ovo u Mađarskoj sama i da trpim nešto, nemam potrebe. A i hvala Bogu, tako sam vaspitana, imala sam takve roditelje da sam imala tu sigurnost da uvek mogu da se vratim njima, to je svoj kući. Naravno, vratila se, međutim, pošto sam već živela godine i po dana sama u Bečeju, kako sam se vratila u Beograd, shvatila sam da ne mogu više živim sa roditeljima i tako je i počela sam već 2000-te, od 2000-te ja živim sama, ono, ali dobro, roditelji su mi tu preko puta pijaca, s druge strane, da, pa da, tu su, blizu. Hoćemo sad malo reprezentaciju. Hoćemo, da, prelazim na reprezentaciju. Milice, pretpostavljam da je krenulo sve od nekih juniorskih, ili tako, to je kad je pa se osnovo vaterpolo, praktično ženski. Pa ja sam bila juniorka, ali nije postojala juniorska reprezentacija, uh-huh, nego seniorka. Seniorka, da. I ja sam na to prvo evropsko prvenstvo, evropsko B u Portugaliji, uh-huh, to je prvi izlazak Jugoslavije u Evropu, igrala kao juniorka, čak možda to bi bila neka starija kadetkinja, ali sam igrala za prvi seniorski tim, zato što nije postojala reprezentacija za mlađe kategorije. Ovaj, tako da mi od početka sam nekako uletela u seniorsku, samo što sam bila među mlađima, pa posle ovog breaka, da kažem, ono, od par godina, kad se ponovo formila reprezentacija 2003. sam postala kapiten, tako da je meni u mojoj glavi, znači, od seniorske reprezentacije ovo kao da nije ni postojalo. Jel, da te vratimo mi na 97. Na velikom takmičenju si zaigrala prvi put u Sevilji. I evo, evociraj malo uspomene o Španiji. Osvojeno je 9. mesto. Kako se sećaš? A samo ću da ti ispravim. Znači, mi smo 96. bili na evropskom B, to je izlazak naš prvi, uh-huh, i pravila su bila da ko je prvi na evropskom B, prva i druga ekipa, idu na evropsko A sledeće godine u Sevilji. I onda smo mi izašli, bili tamo prvi, to je stvarno da neka reprezentacija ode na evropsku B, mi smo stvarno, ajde što smo bili prvi, nego smo sve u grupama dobijali sa po 5-6 razlike, finale smo dobili Portugaliju koja je domaćin sa 2 gola razlike, ali verite mi, kad igraš sa domaćinom finalnu utakmicu, kad dobiješ 2 gola razlike, to je kao da si 7 dobio. Da, ono. Da. I onda je, naravno, ide sledeće godine evropsko prvenstvo i mi smo se pripremali za to evropsko prvenstvo, ali to opet na neku ličnu ne želju, nego trud Ace Kristonašića, Srđana Mikovića, zato što savez se prema nama ponašao kao, ok, imamo žene, kvalifikovale su se na evropsko prvenstvo sa muškarcima u Sevilji, to njima ide u korist i uložit će toliko u ženski vaterpolo koliko da se to odradi do leta, i tako su se i ponašali. Ali, meni je značilo, naravno, to evropsko prvenstvo, zato što smo uhvatili A prvenstvo. Ja sam do tada samo gledala to evropsko prvenstvo 91. u Atini, gde sam prvi put se susrela sa sportistima iz svih vodenih sportova, i to je stvarno fenomenalno. To onda taj ceo grad ili taj deo grada živi, ti srećeš svoje kolege, i to je meni
tad značilo ovo 97. Ja sam bila kao Alisa u zemlji čuda. M97. M kao srećem plivače neki koji su mi bili kao carevi, ne znam, Pankratov, onaj, pa kako Popov. Pa da, sa Popovom kao, kako, 91. se on pojavio u Atini i mene kupio svojom tehnikom plivanja. Ja sam bila u fazonu, ja moram ovako da plijem, pa ovo je savršenstvo. Onda sam prestala da plijem i kao 97. dolazim u Sevilju i pliva Popov. I kao, čim sam ga srela na bazenu, kao mora se slikava. Sjajno. Prije to je tad bio fotoaparat, nije bio telefon. A sam nosila, ja da. Jeste, mislim, stvarno mi je bio ono, Alisa, doživlje, kao dokle sam stigla. Jer sam negde u glavi, kad si klinac i kad treniraš plivanje, motiv ti je da odeš na evropsko prvenstvo, svetsko, olimpijada. U stvari mislim da je svakom sportisti prva olimpijada. I da ode i da osvoji nešto. I stvarno mislim da olimpijska medalja ne može se poredi ni sa jednom. I onda kad sam otišao tamo, mene, ne znam, uvek ja sam preuzbuđena što sam na velikom takmičenju, što će da... Ja nikad nisam, recimo, imala tremu kad uđem u bazen i kad igram utakmicu. Ja imam tremu što sam došla u Sevilju, na Evropsko, mene sve to ispuca i onda kad dođe utakmicu, a to je moj sport, ja ću to lako. E sad, bila je pauza koju si već ispomenula i pošto sam ovde preskočila B prvenstvo, neću preskočiti 2004. Znači, tad ste se ponovo okupile, bile su kvalifikacije, bile ste prve, odlazite u Nancy gde ste bile pete. Da, ne, to su bile kvalifikacije, druge smo bile, izgubile smo, ja mislim, u finalu smo izgubile, ali dve ekipe idu. E, pa to je krenulo lepo 2004. i kao ja sam videla kao, evo sad znaju šta nije valjalo do kraja 90-ih, sad kao ima više ljudi, više klubova koji će uticati da ženska reprezentacija dobije dovoljno priprema turnira. I rekli su nam da, zašto je bilo bitno da igramo to Evropsko B, zato što je trebalo da se izlače ko će da bude grad domaćin 2006. za Evropsko. I onda su nas opet izvukli iz fioke, ajmo imamo mi žene. I zato smo igrali, izgubile smo u finalu, pete u Nansiju, ali smo dobili domaćinstvo i mi smo automatski kao domaćine učestvovali na Evropskom 2006. što je meni opet u mojoj glavi bilo, e, dobro, vidi, ovo moram da se, ovo je super, igram Evropsko prvenstvo u Beogradu, ja sam kapiten, kao meni je to bilo dovoljno i verovala sam da ćemo se mi ozbiljnije pripremati u odnosu na ono što je bilo ranijih godina. I to ubeđenje me držalo do januara 2006. jer smo mi već igrali neke turnire, Aleksandar Krstonošić je bio selektor, napravio je juniorsku reprezentaciju, znači neki sistem se uveo u taj ženski vaterpolo i u januaru 2006. Save samo obaveštava da Aleksandar Krstonošić neće biti trener, nego će biti Petar Kovačević. To je meni bilo neporažavajuće. Tad sam shvatila kako se igre igraju i šta ljudi rade u tom vaterpolo savezu. Pritom, Petar Kovačević je iz Kotora i on je divan dečko i trener. Mi smo i prijatelji mimo vaterpola i to nema nikakve veze sa njim. Ima veze sa savezom. Ja sam tad bila u fazonu, čekaj, na što ovo liči, bre? Pa ovaj čovjek je toliko uložio i toliko temeljno radio godinama o čemu se ovde radi. Onda do maja nismo imali nikakve pripreme, ništa. U maju kao kreću pripreme sa nekim ljudima koji, ja nemam problem sa tim ljudima, ne mislim ništa loše o njima, ali njima nije bilo mesto tu. A ja sam već imala dovoljno godina i već sam predugo bila u tom sportu, već sam radila kao trener i mogla sam da shvatim o čemu se radi. I mi smo te pripreme 3 meseca, mene ako pitate, to je bilo sramno. Jesu oni nas nešto vodili, ne znam, Kikinda, Obrenovac, a to je jezivo izgledalo. Jezivo. I tako smo, nažalost, i odigrali evropsko prvenstvo, zato što ne možeš ti da dovedeš u sport koji je na neki način specifičan, zato što još treba da budeš dugo godina u tom sportu da bi mogao da prepoznaš razliku između
ženskog i muškog vaterpola. Nje nema u samom treningu, ali godinama provališ, žene su sporije u motorici, neke druge stvari su bitne i dovedeš ljude iz muškog vaterpola 3 meseca pred evropsko prvenstvo, ne znam šta ih je snašlo, ni oni, ni mi, i onda smo, nažalost, to odigrali, to evropsko prvenstvo, tako za mene tragično, i ovaj, i posle više nisam ni igrao za reprezentaciju, nisu me ni zvali, i posle bil ne znam niko je dolazio od trenera. Uglavnom, prvo, nije normalno da ti imaš neke trenere u ta 2-3 ženska kluba, a da dovodiš trenere iz muških ekipa da ti budu treneri u ženskom vaterpolu. Ja znam 2-3 trenera, neću sad imena da pominjem, zato što da se ne shvati pogrešno, kao što se sve shvata pogrešno, koji nikad nisu se suočili sa ženskim vaterpolom u toj meri da nisu odgledali utakmicu ženskog vaterpola. I takav neki trener, pap, izađe, on je pomoć trener reprezentacije ili trener juniorske reprezentacije vaterpola. Znači, meni je to bilo, kako možeš da budeš trener u nekom sportu, a nisi nikad gledao utakmicu. Čudno mi je što i ti ljudi to prihvataju. To isto govori o njima, kao i o savezu. Tako da, bilo mi je u tom trenutku dalje sve jasno i vremenom se moj odnos prema vaterpolu nije se urušavao, nego se vaterpol urušavao i ja sebe nisam videla kao deo toga više. Pa evo, dan danas, ja poslednjih 6 godina, ma ko je 8, ja ne znam šta se dešava, ne zanima me uopšte. Baš sam uzela telefon jer smo imali pitanje gledalaca. Da li je tačno da za 3 meseca treniranja za evropsko prvenstvo niste dobili ni dinar? Pa naravno da je tačno. Znači, to je takva jedna, ja ne znam kako, to je prevara. Znači, mi smo za evropsko prvenstvo 3 meseca trenirali svaki dan, ni jednu dnevnicu nismo dobili. Pritom, znam sigurno da je Vaterpolo savez od Ministarstva sporta morao da dobije to, dobiješ ono, ni dinara. Jednom se samo pojavio 2004. pre te kvalifikacije u Nansiju, neki sastanak smo imali i pojavio se generalni sekretar Vaterpolo saveza u sred priprema i kao da nam kaže nešto i kao podelio nam koverte. Ja to pamtim dan danas. 5000 dinara. Znači, to su pare koje sam ja od 2000-te dobila u vaterpolu, od vaterpolu reprezentacije, i kad smo bili u Sevilji, ali to mislim da je na nekom ličnom nivou Mikovićevom, zato što nam je rekao, ako ostane od para nekih, podelit ćemo, završava se evropsko prvenstvo, pošto smo igrali 7 dana, onda smo gledali muškarice, veče pre nego što ćemo da krenemo za Beograd, oni nam dele neke stipendije, kao one dnevnice, 240 maraka u to vreme za 2 nedelje. Eto, to je bukvalno, to su sve pare koje sam ikada dobila od Vaterpolo saveza. I izvini, pa samo još jedno pitanje, evo, naša Aleksandra je napisala, neverovatno zvuči podatak da njene koleginice i ona tokom igračke karijere nisu primile naknadu. Koliko je teško baviti se nečim, u ovom slučaju vaterpolom, a da za to nemaš materijalnu satisfakciju? Pa, užasno je teško ako ti je to jedina, da kažem, jedini način da zaradiš pare, da se prehraniš ili ostalo. Meni nikad nije bilo, hvala Bogu. Znači, ja sam već kao dete, sa 14 godina neko takmičenje je bilo u Pančevu i Kobor i rekord dobija neke pare. Ne znam, recimo 100 marka. Ja sam odmah mami i tati rekla, ja ću dobar rekord, nema problema. Ono, i bukvalno je tako bilo, otišla na takmičenje, otpila 100 leđeno, oborila državni rekord, sveća se dobila tih 100 maraka meni kao da sam dobila ono ček na $1.000.000. Ja sam presrećna, bila je valjda u tom uzrastu kao ja sam zaradila nešto, da ne moraju roditelji ono, da daju sve. I vaterpolo, kao kad sam potpisala ugovor za Bečej, tad sam opet u svojoj glavi bila, eto, isplati se da ne bude, ipak ja nešto doprinosim, međutim, to isto trajalo 3-4 meseca i ništa, a ovo što je savez radio, to mogu da potpišem, pošto to je, oni,
oni su morali da dobiju te pare koje su pripadale ženskom vaterpolu, samo ih je neko uzeo za nešto drugo. Mm-hmm. Nažalost. E, a vidiš, Milica, opet ta 2006. godine, to je tvoje posljednje veliko takmičenje, to je ujedno najbolji rezultat ženske reprezentacije. Osvojeno je osmo mesto, bez obzira što si ti. A i takav rezultat, to osmo mesto, u sve te okolnosti je trebao da bude neki posticaj da se sport omasovi, jer ste postavili opet neki standard koji je, koji je visok. Biti osmi u Evropi, pa to je dobar rezultat. Mi da smo pobedili dal Nemačku, ili ne znam, mi bi bili sedmi, a sedmi ide na svetsko prvenstvo. Na svetsko, da. E, a šta je mene neki način, nije me porazilo, nego me bolilo, zato što nikad nije ulagano u ženski vaterpolo, nije napravljen projekat četvorogodišnji, pa ajde kao, treniramo 4 godine, ulože se neka sredstva, neki trud, pa za 4 godine vidimo na što je to izašlo. Nego je bilo najviše za 4 meseca navrat na nos, tako da ovo je neka inercija i neki trud koji smo mi uložile još kad smo bile klinke, da kažem sa 16-17 godina, i ova Aleksandra Lazarević i ja smo bile u Bečeju, svi su tako malo odu pa nauče negde, ali ovaj, ne, posle 2006. pa odmah su smenili selektora, tog Peru Kovačevića koji nam je bio 3 meseca, pa prvo to nije normalno. Da 3 meseca pred evropsko prvenstvo ti dovedeš čovjeka koji isto nikad nije bio u ženskom vaterpolu, nije gledao utakmicu, da ti bude selektor, on bude osmi, i posle mjesec dana ti promeniš trenera i dovedeš opet nekog ko nema veze sa ženskim vaterpolom. Mislim, strašno. Je, ali kako je osjećaj biti kapitan ženske reprezentacije? Eto, to je lepa tema. Pa da, pa ne znam, ja sam to doživjela kao... Bila sam jako počastovana i jako sam ozbiljno doživela tu titulu, da kažem, ali ne prema svojim koleginicama, koliko prema svojoj zemlji i prema svom sportu, a ne znam da li sad to neskromno, nekako sam u svojoj glavi ja to očekivala. Mm-hmm. Odnosno, ne očekivala, nego kad mi je trener rekao da će biti, ja sam bila u fazonu, to meni pripada. Mm-hmm. I stvarno, mislim, lepo je, ali može da bude i nezahvalno, zato što ako nekom nešto kažeš, shvatit će se pogrešno, a ti mu kažeš iz najbolje namere, on misli da mu kaže zašto si kapitan. Ne, ono, a nas je ovaj trener naučio da je kapitan trener u bazenu. Znači, ono, on ne može da, ne možemo da ga čujemo za vreme utakmice i treba ti neki autoritet. E sad, ja kad sam postala to 2004. Kapitan reprezentacije, meni se namestilo da 2006. pred Evropsko se ocepi Crna Gora. Uh-huh. I nas to nije ništa ugrožavalo, zato što ove dve devojke koje su iz Crne Gore, one već godinama žive u Srbiji, imaju naše pasoše, ali je meni na mom ličnom nivou značilo da ja budem kapitan reprezentacije Srbije u vaterpolu. Znači, tad se Srbija prvi put pod tim imenom Srbija takmičila, i ja kao prvi kapitan reprezentacije Srbije, meni je to bilo dovoljno da ne moram da tugujem što smo dobili trenera u maju i što nemamo pripreme, kao, to nije do mene, ovo je do mene, i ja ću ovo što je do mene da odradim na najbolji mogući način, da dam sve od sebe. Žao mi je, pokušala sam da nađem, juče obećala sam Pavlu nešto iz vaterpola, nažalost, eto, to je jedan pokazatelj, ja nemam ništa. Ja imam samo full opremu iz vaterpolo kluba Partizan, koji smo pritom sami plaćali. Znači, mislim, eto je opet ono, ja imam 32 godine i plaćam opremu kao kapitan Partizana, bivši kapitan reprezentacije, ali sam ja u svojoj glavi, to je meni Partizan, mislim, mogu da podelim to, platila, dobila opremu, ali nije normalno. I to sam odnela kod tetke, kao to se čuva u torbi. Ja ništa nemam od vaterpola. Mi smo sramno dobili 2006. godine za evropsko prvenstvo 2 nedelje pred početak, kao opremu ovu turbo. Ja sam to sve dala mom ocu, jer to sve je bilo XL. Da, ne mogu da vam objasnim na što je to ličilo. Obučaš mušku trenerku XL, to je ogromno široko, a onda zavrćemo gore da bi dužinu postigli. A vrhunac je bio, dobili smo bade mantile, plave sa žutim rukavima. Mi smo reprezentacija Srbije. Verovatno, da pogledate na internetu,
I muškarci su dobili iste tako. To je bilo skandalozno. Znači, ja sam, znači, slušalo mi se sve ono kao prvi kapitan reprezentacije Srbije, igramo na tašu i kao pojavljam se u plavo-žutom, kao Ukrajina, ne znam, ono, na šta to li. To su neki otpaci, verovatno, pa neki dilovi sa turbom. Ja se sećam da sam full opremu tati, čak i njemu bilo, pritom moj otac 1,90 m bio visok, sve mu je bilo i njemu dugačko i veliko. Jo, ja bih te toliko stvari pitala, ali kad je slobodno, to u pitanju, ali sam više u pozoru da ti pitam neke lepe stvari, jer si zaista ostvarila mnogo veliki uspeh. I onda da li pamtiš neki eto gol, potez, utakmicu? Opet s druge strane, prvi put, kažu da je tada prvi put neka televizija prenosila utakmicu ženskog vaterpola. Jeste, to mi je bilo meni jako interesantno da ono, odemo posle utakmice u hotel i da popodne ima repriza moje utakmice, ono, i ja sam neko ko je voleo da gleda sebe u bazenu, zato što vidim šta valja, šta ne valja, uvek sam analizirala i svoje poteze i poteze protivnika, i ovaj, s te strane mi je bilo zanimljivo. A ovako kad pogledam, ima gomila stvari. Mislim, realno meni je sve iz vaterpola što se tiče treniranja, kolega, koleginica, putovanja, nemam ružnu stvar. Mi smo to stvarno, to je mladi smo bili, to je jedno druženje, to je treniranje, svi za jednog, jedan za sve. Sve mimo saveza, sve što je dolazilo od strane saveza, to je pakao. To su igarije, to je politika. Naravno, ja to kad sam imala 16-17 godina nisam kapirala, nisam kapirala ni sa 25-6, ali već sa 30 sam skapirala ono o čemu se radi. A evo baš, kao da kažem, interesantna crtica iz tog perioda 2006. Mi smo dve nedelje pred Evropsko prvenstvo bile u hotelu M, gore na Banjici, i pošto nas je 15, neko je mora da bude sam u sobi, ja se prijavila kao, ajde, ja sam među najstarijima, i ovaj, došlo s treninga i ja i dalje, i u 30. godini ja ponesem loptu i u sobi bacam loptu, i bacam tako loptu i razmišljam kao, jao, pa mi igramo kao Srbija prvi put, kako, i kao, kako bilo dobro da dam prvi gol za Srbiju. I to je meni samo prošla ta misao, i to je to, zaboravila. I Evropsko prvenstvo, prva utakmica sa Španijom, i mi gubimo prve dve četvrtine 5-0. Jednom od najjačih ekipa u Evropi. Da, ali se seća neki igrač više, ja sam šutnula, videla je već u golu, golmanka je obranila i kao dobro, to je to. Počinje treća četvrtina i opet neka situacija i ja dajem gol za 6-1 i kao sad ja u tom trenutku iz te perspektive samo da damo gol, to nam je prva utakmica da se probije, ono mi padne kamen sa srca, koji igramo na domaćem terenu, ne možemo gol da damo, sramota me, neću izaći iz bazena, ono, i dajemo gol i ništa, ono, izgubile, ne sjećam se nešto, 10 razlike i sutradan me zove da li Keva ili ko, kao, e, kupi politiku, ja otvaram politiku i kao, moja slika i kao prvi istorijski gol za Srbiju. I tad se setim onog što sam pomislila i kako u životu sve dođe kad iskreno nešto želiš. Nisam ja nijednog trenutka pomislila, e, sad je baš, ne znam, zbog ovog i onog, ili ne de Bože da mi namestila, ne, nego se samo namestilo, tako da je meni posle te prve utakmice, meni je već to bilo, ja sam prvi gol za Srbiju postigla kao dovoljno. A jel si se umorila od te neprekidne borbe, kako je bio tvoj vaterpolo život, ili si se razočarala, zašto više nije bilo nastupa u reprezentaciji? Pa ja verujem da posle 2006. više nije bilo nastupa zato što se opet u savezu neka struja pojavila, ali mene već sam imala dovoljno godina i nisam se bavila time, zato što sam smatrala da sam već u odnosu, znači, ja kao igrač i ono što sam ja dala vaterpolu u Srbiji kao žena, odavno prevazilazi sve ono što će vaterpolo savez sledećih 20 godina da da, i onda me je bilo briga više i za savez i za to ko je tamo, šta se radi. A to se, nažalost, isto menjalo. Mi kad smo počeli kao reprezentacija 96. sa Acom na čelu, to se ipak držao neki nivo.
i da se ide zajedno na doručak, ručak, večeru i da se, da je bitno kako se ponaša svaki igrač reprezentacije. Nažalost, od 2004. se sve to menjalo, srozavalo. To se, kad je Aca bio selektor, to se ne bi dešavalo, zašto on nije strog, nego jednostavno pravičan i ispravan, a posle dolaze neki ljudi koji su sebi dozvoljavali sve i svašta. I ja jednostavno, jedan od razloga zbog kog nisam više u vaterpolu, zašto ne vidim se uz te ljude uopšte, nije uz koga. Jedino se vidim uz ove bivše kolege i sa njima mogu da pričam o vaterpolu, zašto smo prošli sve to zajedno. Imam ja i dobre i loše stvari iz vaterpola, kao što verovatno sve ove moje kolege koje su bile su doživljavale sve i svašta. Tako da, jedno je vaterpolo kao sport, ja ću vaterpolo uvek i voleti i podržavati i podržavati klince koji hoće da se bave vaterpolom, a drugo je organizacije, bazeni, a opet s treće strane ne možemo da želimo da budemo dobri u sportu, a imamo 4,5 bazena. Znači, to je, sad se možda poslednjih par godina od nešto promenilo, kao zaživeo je Novi Beograd, greje se bazen, 25. maj, Taš, znači ono na Vračaru, ja ne znam, ono nije bazen, ja ga volim, zašto mi je blizu kuća, ali ona je kadica, ti nemaš ni prelive, one, znači, udaraju ti talasi, Taš je, ajde, ti tu je hlanjikava voda, ali ajde, može da prođe, Banjicu računa u bazen, ja ne znam, ko može ono da računa u bazen, ne zna se nešto promenilo. Znači, jeziv. Možeš ti da nastaviš, pošto smo pričali o ome kako je Milica ušla u trenerske vode, pa... E da, kad već pričamo o trenerskim vodama, tvoj produkt nisu samo devojke iz aktualne reprezentacije, sjajno si radila i sa dečacima. Jeste, ja sam počela da radim igrom slučaja kao trener prvog tima u Vračaru, što nije bilo dobro, vraća se na onu priču stepenik po stepenik. Ali sam ja imala neko iskustvo rada sa decom, pa kao ponuđeno mi je to, prihvatila sam. Onda sam počela da radim kao trener u vaterpolu kluba Vračar, ali sam skontala u svojoj glavi, nema, moram da uzmem neku mađu kategoriju, moram korak po korak. I onda se to i desilo. I od 2007. sam počela da treniram generaciju klinaca 98. I da kažem, to mi je poslednja generacija koju sam trenirala dečaka, a za mene je ona posebna zato što sam najduže ostala sa njima. Svašta smo proživeli, i ja i oni i njihovi, odnosno oni i ja i njihovi roditelji, ali od te generacije sad imam klince koji su dostigli prvi tim, neki Partizana, Zvezde, koji su postali, da kažem, ozbiljni vaterpolisti, i to mi je mnogo drago zato što sam na neki način tu decu koju sam prepoznala tada da će biti super, ispostavilo se da i jesu. Je, a da što me zanima, da li se slažeš sa selektorkom ženske košarkaške reprezentacije Marino Maljković, koja kaže da kada poželi da se odmori, da će uzeti da trenira mušku ekipu? Pa mislim, jeste negde, pa da, zato što žene su po defaultu komplikovanije, dublje, više razmišljaju o svemu. To je baš, sam sa ovim trenerom Acom došli do toga, kada imaš trening na Banjici i sad ako uzmeš 5 lopti i pobacaš u bazen, znači 28 klinaca će da poleti na te lopte. Baciš ovako te iste lopte pored žene. Znači, njoj pored glave pluta lopta, on je zanima, uopšte, on ne shvata da je tu lopta. E, to je taj početak. Što dečko kad dođe, verovatno i na ostale sportove, on dođe da bi se takmičio, da bi davao golove, a nažalost, ženama je mnogo češće motiv nešto drugo. Što meni uopšte nije bilo jasno do nekih godina, kao ja, ako ideš na sport, ideš na sport. Ako hoćeš dečka, ide u grad, pa nađe dečka. A to se sve promenilo. Naročito to, 2009. 10. Ja kad sam krenula da radim sa tim devojčicama na Banjici, od njih 15, pet
tri je došlo zato što voli sport, dve je došlo zato što im sestra trenira, a deset je došlo ne bi li videlo nekog prvotimca, našlog dečka, i to je mnogo naporno. I dečaci uvek hoće da treniraju sa ženama, moraš da pričaš. Ja kad sam postala 2014. trener prvog tima na žena na Novom Beogradu, posle dve nedelje sam shvatila da je meni najbitnije da ja njih motivišem, da oni dolaze svaki dan na trening, da ih ništa ne pritiskam, sve može, sve, znači, sve oko bazena je mnogo bitnije nego u samom bazenu. Međutim, posle nekog vremena sam, ne može to, nismo mi došli tamo ni da se udamo, ni da se provodimo, jednostavno, ja ne mogu da promenim sebe. Ja sam neko ko je došao u sport da bi se takmičio i ako ću da vodim neku ekipu, onda ću da vodim ozbiljno da bi pobeđivala, da bi oni napredovali, da bi ja napredovala, da bi savladavala, učila, i samo me to zanima. I ako to ne dobijem, ne mogu, ono, idem na drugu stranu. E, ali bilo je devojaka koje su dolazile isto tako kao i ti, pa ajde čujemo prvo pitanje. Ćao svima, ja kao neko koja sam prve vaterpolo korake napravila kod Milice, imam dva pitanja. Prvo pitanje je to da je, ako se sećaš, pobila si mladi ambiciozni trener i svi se jako dobro sećamo tvojih plivačkih treninga koji su bili višečasovni. Sad, da li u tom trenutku je bilo lakše raditi sa dečacima ili devojčicama koji je bio disciplinovaniji? I drugo pitanje, da li se sećaš onog gola protiv Holandije kada si okrenula dve igračice i dala parabolu dijagonalu? Tako da, eto, to su dva pitanja koje bih postavila. A, pa hvala na pitanju. Pazi kad se ne seća tog gola protiv Holandije. Pokušavam sad, kako si pričala, da vratim film. Uopšte nemam pojma, što ću iskoristiti prvom sledećom prilikom kad se budemo videli, da me podsjetiš. A što se tiče plivačkih treninga, mislim da je stvar da su i devojčice i dečaci u tom uzrastu to tako doživljavali. Ja, kad me pitaš dan danas, kao koji su ti najteži treninzi, uvijek su mi plivački bili najteži u vaterpolu, zato što su dosadni, ono, suvoparni, a realno nisu. Ja sam čak doživjela, pošto sam jedno vreme bila i trener plivanja i vaterpola, i onda sam posle tu devojčicu sa plivanja, sad već devojku, Sonju Stanković, dovela na vaterpolo. E, dok sam je bila trener na plivanju, plivaju oni nešto jedno pre podne, i ona izgovara meni: ti nas kolješ. Ja ovako stojim iznad bazena i gledam je kao: pa da li je moguće da vi to tako neko, ti nas kolješ, kao ne mogu. Tako da mislim da su više, da je to njihov utisak u tom periodu, zato što uvek je da čekaš da dobiješ loptu, da igraš utakmicu, da šutiraš na go, i onda ti je svaki plivački trening pretežak. A s druge strane, toga mogu da se setim, a gola protiv Holandije ne mogu, da u tom uzrastu njima treninzi nisu prelazili preko 2 km, su imali sat vremena bazena na Vračaru, tako da to je Joni ostalo samo u lošem sećanju, ono, zbog težine plivanja. Ja, samo da kažemo za one koji ne znaju, koji nas prate, Jovana Pantović, inače reprezentativka Srbije i vaterpoliskinja Vojvodine, eto, za one koji možda nisu prepoznali, koje ne znaju. Hoćemo da spomenemo Ukrajinu, pa da čujemo još jedno pitanje. Ajde, može da. Na Evropsko prvenstvo u Ukrajini. Tako je, da. 2010. godine iz juniorke, ti si tada bila pomoćnik, zato što pričamo malo pro Asika Stonošiću. Da, meni je smešno, zato što, ne verujete, to je meni kao da sam bila u time travel. Ne, znači, ono, bukvalno odlazimo u neki Dnjepro-Deržinsk, koji je pored Dnjepro-Petrovska, tako sam i zapamtila zbog svog prezima, kao Ukrajina, i ide se avionom iz Beča. To mi je prvo kao, ja nisam čula, kao, okej, Dnjepar, znam, kao kako iz Beča odlazimo. Prvi šok mi je sletanje na aerodrom, na toj istoj aerodromskoj pisti, žena prostire veš. Ja kao, dobro, nije baš valjda tako teško, izlazimo i po nas dolazi autobus, ali stvarno, to je kao onaj, ko to tamo peva,
samo na kinđuren još. Oni nemaju ventilaciju u autobusu, nego jedan mali ventilator ovako zakačen, ono, ispred šofera. Iako, ja ne mogu da verim, 2020. Zašto? Kako smo mi ovde završili? Odlazimo u hotel, to je, taj grad je na, ne znam, nadmorske visine, odnosno udaljenosti od našeg hotela, od fabrike čelika, možda kilometar. Ja uveče dolazim sa utakmice, vidim piljevinu neku, ono, od fabrike čelika. I sad, i meni nije jasno kako je neko odlučio da bude evropsko juniorsko prvenstvo Evrope u to mesto. Ukrajina nema vaterpolo ženski, oni su došli na to evropsko prvenstvo sa njih 8,5 otprilike. Vidiš da su ih sklepali nekako i ko je izabrao da se održava tamo i znači jezivo. I ja sam posle tog trenutka na pisti i te žene koja širi veš, sećam se ušla u autobus, ovako držim torbe i razmišljam, ne, ja ću sad uzmem kartu, da se vratim nazad, reću Aci, Aco, izvinite, ali ja stvarno ne mogu ovo, ja ne mogu ovde da boravim dve nedelje, ovo je skandalozno, i kao razmišljala kako ja to njemu da saopštim, a da se ne naljuti na mene, kao pa realno naljutić, a valjda on mene kapira da ja ne mogu u ovome da funkcionišem, i onda sam bukvalno dve nedelje samo bila, prespavam u hotelu, ujutru doručak, idemo na bazen i ja po ceo dan na bazenu sa jednim kolegom vodimo statistiku za utakmice samo da ne mrnem odatle. Pa kao. A ispostavilo se da je rad u Novom Beogradu, ali tako bio poslednji angažman u vaterpolu? Jest. Tu sam zagrizla, tako da kažem, ono, lažnu udicu, jer sam ja dobila priliku da vodim žene prvi tim i ono u svoj glavi kao, e, super, to još nisam vodila, igraju prvi tim, bilo je 5-6 ekipa u domaćem prvenstvu i to mi je na neki način još falilo kao treneru za moju trenersku karijeru da vidim kako se ja snalazim u tome, zato što sam vodila mušku ekipu i sad dobijam priliku žensku ekipu, jer ipak ja smatram da žena treba da vodi žensku ekipu, uopšte nisam, ne delim stvari u životu muške i ženske, ali smo bliže. Jednostavno, ipak su tu i hormoni, i hiljadu stvari, i razumljivije su mi žene nego muškarci. Da, to je iz Ukrajine. Nemam tu majicu. Nemam ništa od opreme. Čak i ova majica i super bila. Da. Izvini sad. Novi Beograd. Da, Novi Beograd. I kao to mi je samo super kao iskustvo, hoću, međutim, posle 3-4 meseca sam shvatila da je to sad se prenelo i na klubski vaterpolo kao i na reprezentativni. E, sad nam nešto treba, daj svi oki da izvučemo ženski vaterpolo ili ovog ili onog, i shvatila gde to ide. I žao mi je zato što je tu bilo nekih 15-20 devojaka, čak su se pojavile neke baš klinke koje su bile jako dobre. I samo zbog toga mi je žao, ja sam onda videla potencijal i gde mogu da završe. Međutim, to je stvarno posao. Ja mislim da je 4 meseca prekinuta ta saradnja. E, imamo još vaterpolistkinje koje su dobre, pa ajde da čujemo još jednu. Kao što je Jovana rekla, neko ko je svoje prve korake u vaterpolu napravio sa i pored Milice, a ja imam par pitanja za nju. Da li može da nam kaže kako je to raditi sa ženama? Drugo pitanje, koja utakmica je najviše ostala u sećanju? I treće pitanje jeste, da li može da nam kaže rad u kom klubu joj je bio najbolji? Ajde ovako, poslednje pitanje, pošto mi najsvežije, rad, mogu da kažem da mi je u Vračaru bio najbolji, zato što smo bili nekako mlade kolege, neafirmisane i dosta smo pomagali jedni drugima, na to mislim ovaj stručni deo trenera u vaterpolu klubu Vračar, zato što je tu bilo 3-4 trenera koji su i trenirali vaterpolo i želeli da se bavim tim poslom. Naravno, mi smo najviše imali problema sa onim delom trenera koji nisu bili iz vaterpola, čiji su roditelji bili predsednici skupštine klubova, direktori i ostalo, ali i kao igrač i kao trener, te 4 godine u Vračaru su nam opet bile lepe.
i družili smo se i baš ove dve devojke i Mila i Jovana su pravi pokazatelj da iz tog kvalitetnog i lepog perioda imaš dan danas dve, one su jedne od nosećih igračica u vaterpolo reprezentaciji. Da. Mila Glučević, inače vaterpolijski ambasador, eto da kažemo samo onima koji gledaju. Ono pitanje što se tiče utakmice koja mi je ostala upamćena, nažalost, imam te dve koje smo izgubili, bukvalno dva prvenstva sa, tad su i Mila i Jovana igrale, pa mi je ostalo, vodiš 3 minuta prije kraja utakmice, izgubiš ono s gol razlike. To je ostao žal neki. A ovako, nemam neku utakmicu koja mi je kao baš ostala u sećanju. Jedna mi je ostala zato što smo trebali bez problema da osvojimo taj kup. I mi smo pobedili ta što je recimo 2004. I samo smo trebali Bečej da pobedimo, koji smo već pobeđivali onako lagano. Mi se koljemo sa njima. A sad, pre podne smo igrali Stašom i mene jedna njihova igračica udarila nogom u grudnu kost. I ja sam popodne spavala, probudila se i mene to bolelo užasno. I sad igramo utakmicu i valjda ja sam već tad bila među starijima i to sam osetila da mlađe igračice imaju ne samo poverenja, nego kad meni ide, onda i njima ide nekako lakše. I ovo smo se nešto onako kljakavo, a treba samo da pobedimo kao Bečej, da osvajamo kup i mi nerešeno, bukvalno je ostalo, ne znam, 10 sekundi do kraja utakmice i daju mi loptu nešto iskosa s nezgodne strane iz kornera, ja na out na ovoj korner liniji i odatle šutem šraubu i dam go i to mi je ostalo. Zašto sam ja uspela da razmišljam u tom trenutku, ja jedino mogu ovako da šutnem šraubu pod ovim uglom i kao ako uđe, car sam, ono ako ne uđe, šta ću mu, kao i ušla je i to mi je ostalo. Znači car si. Carica. Carica. Pošto je carica Milica bila zauzeta, ja ću biti Milica carica. Ja, kaže mi Milica, pre nego što krenemo i na pitanja gledalaca, ima ih zaista dosta. Što mi je drago jako, da ljudi da, hoće da učestvuju. Hoće, i bivši igrači neki koji su redovni i ima zaista dosta pitanja. I postoji neka šansa da se vratiš vaterpolu, po svega što smo čuli? Pa postoji sigurno, zato što to jedna ogromna ljubav prema vodi, prema sportu u vodi, ali ne vidim kako bi to moglo da se desi. Mislim, evo sad, bukvalno kako sam je pitao, kao, pa moglo bi se desiti tako da se organizuje neka letnja liga, pa da nema već... Sve što si do sad razmišljala ti se ostvarilo. Pa to, pa da. Čekaj, onda da pazi šta kažu. Da. Letnja liga, da se igra na otvorenom, da se prave ekipe mimo saveza i bilo kakve politizacije ovog svega, nego da se igra vaterpolo, da se ljudi zabavljaju, da se sport promoviše. Nažalost, jedna od stvari koja meni nikako ne ide u glavu, da liga vaterpolo se igra od oktobra do maja, što znači zimi. Sad, kreneš od toga, ko će da ide da gleda letnji sport realno, koji se igra u bazenu, može da igraš i napolju, na -5 ili -10 i još da poželi da ga trenira? Neće niko. Ja se sećam trenutak, izađem sa banjice, stavim kapu na glavu, do kola, čeka me ono tata posle treninga, meni se zaledi ovo što mi viri. A zamislite da počne sezona u maju i da se igra do oktobra. I da sad imaš na otvorenim bazenima utakmice, posle plivanja građanstva, sigurno bi ljudi ostajali, pa sigurno bi od svakog tog ostanka nek jedan klinac sutradan ode da upiše vaterpo, pa dobijemo nešto. Ovako nam se sport sveo na porodicu i prijatelje. Da. Naš kukljivi tako razmišlja, verujem. Pa zašto nije logično da razmišljaš lepo vreme, ipak su ono u kupaćim kostimima, gaćama, polugoli, zima, a ovaj dođe u jakni, pa skida jaknu na tribinama, pa deće da je stavi. U kontri smo da zavoliš takav sport.
E, ali sad nam možda i očekuje letnja liga, s obzirom da se Milici sve ostvaruje. A prije nego što prijeđemo na pitanje gledalaca, ja imam jedan deo koji mene posebno zanima, a to je Narodno pozorište. I mi smo pričali o tome, tebi je tata statirao kao student, mama ti je bila suflerka i ti si čak statirala u po kojoj predstavi kao klinka. Jesam, i to je, pozorište je stvarno meni, sport i pozorište su meni olakšali život. Znači, u sportu, pošto sam od malih nogu, od 8. godine u sportu, sport te nauči i na pobede, i poraze, i pravdu, i nepravdu, i na to da možeš da treniraš, ali da ne trenirate svih 15 jednako, pa da izgubite nešto što ste mislili da ćeš da dobiješ. To je jedan život u malom i te stvari koje, da ne pričamo o disciplini, o poštovanju protivnika, kolega, to je nešto što ti treba za ceo život. I meni je olakšalo zato što sam te stvari prolazila kroz sport i onda kad mi se neke stvari dešavaju u životu, meni to nije čudno, jer sam ih već negde prošla. A pozorište je opet, Narodno pozorište je jedna zgrada sa 700 zaposlenih, to je jedan mikrosvet svoj. I šta god nam se u životu dešavalo, i meni, i moj majci, i porodici, to kad uđeš u tu zgradu, oni ti jednostavno svi ulepšavaju život. Ovde su neki svet mašte. Tako je, da, svet mašte, i ja sam tamo, bukvalno ono, moja majka se zaposlila 84. kao sufler, i ona je radila kao studentkinja, prodavala je knjige u foajeu, i ja sam već sa 2,5 godine gledala balet Labudovo jezero, naravno zaspala, onda je mama kupila ploče i ja Labudovo jezero 2,5 godine slušam dan danas i stvarno mislim da je da bi mi život bio mnogo drugačiji i daleko siromašniji da nema pozorišta. I 20 godina si u pozorištu zapravo. Sad sam imala 20 godina radnog staža. Da, 2001. sam se zaposlila u teretani, tu radim kao instruktor kondicionih vežbi i to je teretana zatvorenog tipa samo za zaposlene u Narodnom pozorištu, naravno prvenstveno zbog baletskih igrača, to je baleta, ali i operskih pevača, drame, glumaca. A počela sam još 97. sam kao razvodnica, to ono studenti, pa radimo kao razvodnice, a 86. sam prvi put, da kažem, stala na scenu Narodnog pozorišta, statirala sam u dve predstave, u Konaku, Mire Trilović, to je predstava o Aleksandru Obrenoviću i Dragoj Mašin, i pre toga u Koštani. To u Koštani je baš bilo statiranje, to su one grupne scene, a ja sećam svog osjećaja, verujte mi, dan danas. Rekli su nam kao, to je neka scena gde je najviše ovih i glumaca i igrača na sceni i tu ćemo i mi kao da se pojavimo s nekim dajerama i kad kreće muzika onda nama inspicijent ili sufler da znak da mi uđem. Ja se dan danas sećam tog mog uzbuđenja kako uzimam, to kao da sad ja treba da igram, a ja samo ako izađem i kao udarim dva puta dajerama i sednem tu, a meni je celo telo džuskalo uz Koštanu i dan danas kad pustim tu stvar ja se setim tačno tog osjećaja. Je li bila veća trema u bazenu ili tada? Pa ne, ja hvala Bogu nisam imala problem nikad sa tremom. Možda da sam mala sam bila, šta sam imala 10 godina, da sam nešto govorila pa bi možda imala tremu, ali ja verujem, ja sam inače škorpija u horoskopu. Ja sam škorpija. Pa eto to. Ja neko, sve stvari koje mi dođu, u moje glavi je da je to meni trebalo da dođe i da ja sad nemam tu prostora da ja sad imam tremu, nego ja sad to moram da odradim maksimalno ozbiljno, ne bi to meni došlo u životu da onaj gore ne misli da ja to treba da odradim. I to mi je nekako tako ceo život u gomili stvari na taj način funkcionišem, kao i što kad ja pomislim da nešto nije za mene, ne može niko drugi da me ubedi da jeste, zato što je to neki osjećaj koji se javlja u čoveku. Instinkt, naravno. E sad radiš u pozorištu kao instruktor kondicionih vežbi. Kakvi su glumci kao vežbači? Pa prilično lenji. Znači, ja sam od 2000-te počela da radim baš u teretani i onda ono kao neko ko je mlad iz sporta došao na to mesto,
onda sam ja prvih 5-6 godina stvarno trudila se i renovirala tu teretanu, jurila ove moje neke kolege koji su u sindikatima da nam daju neki novac. Tako, igro slučaja, Svetozar Adamović, on je sad baletski igrač u penziji, on je bio predsednik sindikata i trenirao je, zato je bio tako dobar baletski igrač. I onda sam, ajde molim te da kupiš ovo, i onda smo je koliko toliko doveli u red i motivisala sam gomilu svojih kolega, glumaca, zato što smo se i družili. I to je onaj period kad je svima krenulo kao idemo u neki bolji, lepši život 2000-te. I to je trajalo do, recimo, to je moja lična želja koju sam uspela da prenesem. I kako sam ja spasala, u smislu već radim dovoljno godina, tako su i glumci prestali da dolaze. Ima, naravno, što možete i da vidite, ono, po fizičkom izgledu glumaca, ko trenira, ko ne trenira, ali mislim da to sve ima veze sa tim u kakvoj zemlji živimo, u kakvim uslovima živimo, sve to, naročito, naravno, pozorište je jedna državna firma i ja sam to, hvala Bogu, na vreme shvatila kako je opšte stanje u cijeloj zemlji, najbrže i najtačnije se ocrta u jednoj državnoj firmi koja ima toliko zaposlenih. Ali dobro, nama je ovako ta teretana napravljena prvenstveno zbog baletskih igrača, i oni dolaze ne tako, ne svi, ne tako redovno, a opet, ko hoće da bude vrhunski, on trenira, bitno je da u Narodnom pozorištu postoji teretana i da jedan umetnik iz bilo kog umetničkog sektora ima gde da trenira, ima sa kim da trenira ako hoće. A naročito što pritom umetnici s njima, to kao da si mama i tata, moraš da ih teraš, navikli su tako. Meni to i danas nije teško zato što sam ja odrasla u pozorištu. Ja često za sebe kažem da sam ja dete pozorišta, a i jesam, ono, mislim, nisam toliko vremena provodila, ali sam išla, ono, kad mama završala probe, pa sam bila u te dve predstave statirala, što je značilo da budem 4 sata na probama, pa sam imala neke drugare koji su i danas isto rade u pozorištu, tako da zbog toga je ostalo kao dete pozorišta i neko sam stvarno doživjela predivno detinjstvo iz te perspektive. Ja sećam, odlazim na neko takmičenje u plivanju 89. i znali su ovi iz predstave Konak da idem na takmičenje i svi su mi se ispotpisivali na neku razglednicu, to je meni tad značilo. Verujte mi da mi sad više znači, i tad mi je značilo, a sad kao ipak to su neka imena od Borisa Komnića, Marka Nikolića, Svetlane Bojković, to su velikani, ali ipak i dan čuvam ja to danas, to meni znači. E, a iz tog glupačkog sveta koga bi možda izvojila? S kim ti je najljepši? Ili da sarađuješ ili da se družiš? Pa ja sam probala, to je verovatno i stvar negde vaspitanja, ni moja majka se nije nešto intenzivno nikad družila sa glumcima, odnosno sa kolegama sa posla. I jako treba voditi računa, naroče s kolegama sa posla, ta granica u druženju. E sad, moja sreća je što moj posao konkretno ne ugrožava nikog iz umetničkih sektora, nego ja sam tu samo da bi oni bili još bolji. Tako da. I onda nisam imala problem i mahom, ja i volim glumce, gluma je jedna specifična profesija i zanimanje i stvarno je jako teška, zato što kogod nama izgledalo možda lako, da bi glumac bio dobar i da bi igrao kako treba da izneo neku ulogu, on mora ozbiljno i sebe to da iznese. I onda družim se sa par ljudi, i to je nabrajaću ih zato što ih ima malo. Mihajlo Lađevac je moj drugar od 98. godine, on je isto do pre 2 meseca bio glumac Narodnog pozorišta, ali umeđu vremenu se odselio na Novi Zeland i tamo je nastavio da se bavi glumačkom profesijom, ali na jedan pedagoški način, predaje na fakultetu njihovom neki predmet, a sad ne mogu da setim koji, ali nisu kao naši predmeti, drugačiji su, pa nije ni čudo što ne mogu da se setim. I družim se još sa Nenadom Stojmenovićem i sa Marijom Vicković i
i Ivana Jovanović. To su mi drugari bukvalno 20 godina. Ono, s njima sam od početka uhvatila neku frekvenciju i balans i mnogo mi je drago zbog toga, zato što su mi oni stvarno iskreni prijatelji. A opet, i drago mi je zato što sam imala sreće da sam u toliko različitih sfera životnih. Jedno je sport, jedno je pozorište, jedno je muzika i stvarno imam puno prijatelja i drago mi je zbog toga. Je, baš sam to htjela ti pitam. Ti si toliko imenica svestrana da ne znam da ti pitam da li više uživaš radići u pozorištu ili puštajući muziku. Pa meni je to sve isto. Na neki način, meni je ta neka unutrašnja želja i strast prema stvarima koje radim, a koje volim, ona me vodi. I onda počela sam se bavim muzikom zato što me uvek nerviralo, izađemo negde i onda DJ samo jednu vrstu muzike i to mi je bilo kao, čoveče, prvo ovo je kafić, ne možeš da voliš samo jednu vrstu muzike, ti voliš jednu, ona drugu, a ti ako stvarno voliš muziku, ja mogu u svakom žanru muzike da nađem nešto što volim. I to me nateralo da krenem da se bavim muzikom i uopšte nisam planirala da da to bude na ovom nivou ozbiljnosti na kom sada jeste, možda to u mojoj glavi, ali letos mi se namestile prilike zbog korone i ovog svega da sam puštala na muziku na dva mesta koje su trenutno jedini, da kažem, klubovi u gradu zbog ove korone i svega koji su funkcionisali ono na otvorenom. I onda sam ja baš zbog toga i morala i to da uozbiljim. A vraćamo se na onu moju osobinu, ako ću nešto da radim, to mora da se radi i da se posveti tome, ili neću da radim. Tako da mi je muzika došla možda negde kao pandan vaterpolu, zato što sam prestala da razmišljam o vaterpolu, jer me je od 2012. 13. svako razmišljanje o vaterpolu nije bilo dobro za mene kao čoveka, jer me potresalo zbog toga što se sve dešava. A muzika mi je dala nešto drugo, znači da ne moram da razmišljam o tim stvarima, ali sam se zeznula. Zato što sam letos upoznala gomilu, nazovi DJ-eva, ja ne volim za sebe da kažem da sam DJ, jer nisam, ja sam neko ko voli muziku. Ta sueta u muzici, sam rekao, pa oni umetnici narodnog pozorišta, oni su ipak umetnici jednog nacionalnog teatra, imaju prava da sebe vide tako kako vide, su male bebe posujeti za DJ-a. To je neverovatno. Ja, ključ uspeha je to što si perfekcionista. Pa, verovatno. Mada ja smatram da je, mislim, ja bih rekao da je ključ uspeha ili se baviš nečim ili se ne baviš. Ispričat ću vam posle vic koji je meni moto, moj životni, ne smem ovako u etak zato što ima malo i reči koje nisu baš za radio, ali da, to mi je ono... Što da ne, slobodno. Pa neka, bolje. Ne znam kako će to pip da bude. A nije toliko, uopšte nije toliko vulgarno, ali nije mi za ovo. Dobro. Hoćemo onda da pređemo na pitanja gledalaca. Znaš kako? Ajde, mislim, ja sam uživao pored dve škorpije. Ja sam ti rekao da će moj pristup ovde biti... Ne, ja se sad tek opustila, sad mogla s njom ono da vozimo. Vidim da sam ja višak ovde, totalno sam izvalio i zato sam si je povukao u legal. Ja, kad smo već kod interesovanja, si pripremila emisiju, svaka čast. Ja da pitam to, šta? Ali zar nije bolje da ti pitaš kad je podvodni hokej u pitanju? E, ili to tačno? Ili si se bavila time podvodnih hokejima? Ne, zvala me jedna drugarica sa plivanja, sreli smo se posle nekoliko godine i kao, ajde, što nećeš da dođi na podvodni hokej. I ako, ajde, vidjet ću, doći ću. Međutim, nisam, nego sam imala vaterpolo trening, pa su oni posle nas imali i videla sam ja to sve kako funkcioniše i to je meni kao, lako mi je to suviše, nije mi ono... A i podsjetilo me, šta mi se svidao? Ja sam, kad su se pojavili snorkijevci, ako se seća, to je crtani film. Da. Ja sam poželao da bude snorkijevac. Zašto ja nisam rođena kao snorkijevac? Mala sam bila kao, kako sam propustila ovu životnu priliku da budem snorkijevac? I onda sam kupovala one figurice, priveske za ključeve. I jedino što mi se svidalo kod hokeja, kao, vidi, pa bila bi snorkijevac. Međutim, samo sam skontala, čekaj, ovi ljudi što gledaju
Znači, oni ne vide ništa, ono, sad ne znam da li je to otišlo u smislu ovo podvodne kamere i to, da li je napredovalo, ali kao, to je zanimljivo samo onom ko igra, a meni nije dovoljno zanimljivo kao vaterpolo i onda me nije privlači. Mm-hmm. Više me privlači ronjenje i ne znam. To mi je Vlada rekao za podvodni hokej. Skokovi su mi uvijek bili interesanti. Mm-hmm. Mi smo 90-ih, eto, to je neka anegdota, pošto smo imali ujutru treninge na tašu od 6:30. Uh-huh. Da bi trenirali do 7:30, pa onda dođu roditelji, odvezu nas u školu i svaki put kad dođemo, znači oni tek pale svetlo na tašu kad dođe trener, a mi dođemo naravno u 6:15, mrak je, i onda smo videli skakonice na tašu. I sad bi mi da skočimo tamo pre nego što dođe trener, ali kao mrak. E onda smo mi provali, kao dođemo, vidimo, proverimo da li ima vode. Jesmo mi čuli neku priču da je neko došao tako ujutru i skočio, a nije bilo vode u bazenu. Ma ko zna, neki klinac stupio priču. I onda mi kao proverimo da li ima vode i po jedan skok sa desetke. Možeš misliti sad taj adrenalin u 6:15 ujutru, em se krijemo od trenera da skočimo bar po jednom, em je mrak, em je šest, ono, 90-te i kao, i ne mrzi nas da odemo malo ranije da bi to sve odradio. Nenormalno. Jo, ima toliko i priče. Ajde, Pajo, da malo uključimo i tebe. A, misliš da se ja malo uključim? Ajde. Dobro, znači, Vlada mi malo prešao za ova, ovaj, kako se zove, za podvodni hokej. Namestio hoki. Te, namestio me, da. Vratit ćemo. Ti šta mi je, to, brat? To. Ko će kome, ako ne svoj i svom? A to u Srbiji poznat. Klasična priča. Hoćemo da pređemo na pitanje gledalaca. Ja palim Instagram. Palim. Ajde, ja da vidim isto. E, znaš šta, imaš pozdrav. Ja nisam mogao da ustanovim o kome se radi. Cvijet Zore, potpis na Instagramu. Imala sam priliku da igram protiv Milice i izuzetan igrač. Kaže. Ali to je neki nickname, ne znam. Nickname, ne znam ovaj ko je. Ali mi je drago. Da, hvala. Da, kaže da si izuzetan igrač. Kaže, htjela bih je pitati sledeće. Da li bi opet trenirala vaterpolo ili bi možda izabrala neki drugi sport kojim bi se bavila? E, to je zanimljivo i, pitanje. I predlaže da pozovemo Draganu Beku u goste. A, super. Eto. Da, da. Ovaj, vaterpolo i sport u vodi, to je specifično i da me pitaš ovako, na prvu rekla bi da, vaterpolo. A opet, ako bi to sve bilo ponovo u Srbiji, otišlo bi na rukomet. Mm-hmm. Zato što bi od ženskog rukometa i onog što sam mogao rukometu kao i u vodi, bar zaradila novac, obezbedila sebe, ono koliko mm-hmm. toliko finansijski, samo iz te strane. A opet, znajući sebe, pobedila bi ljubav i otišla bi na vaterpolo, jer i dan danas, ono, ja kad igram kladionicu na Partizan, znači, odigram na Partizan kladionicu, nešto da će neko da ih dobije viđene pare, Partizan pobedi, iznenadi me, i to mi se dešava godinama, i ja sam u fazonu, pa to je to, ne može ljubav i pare, znači, jer meni, ja kad izgubim te pare koje sam dala, ja budem srećna što je Partizan pobedio. Baš me briga, ono. A kao, ovamo, ako već mora Partizan da izgubi, e pa bak ću zaradim pare, ono. Jeste, jeste. To je neverovatno. Ja sam imao pitanje od naše Aleksandre Miloševića, evo da je pozdravim opet, ona obavezno nas često, stalno pomaže u pripremi emisija. Stalno, da. On pa, je najvjerniji saradnik. Pa između ostalog, da li su Mihajlo i Damjan bili ostali njeni najveći navijači, pita? Jesu, eto, zaboravila sam Damjana da pomenem, zato što on nije član narodnog, ali se viđemo i dan danas. Jesu, oni su, a Mihajlo je jedna specifična osoba koja uopšte nikad nije imao kontakta sa sportom do kontakta sa mnom. I on, bukvalno, ja sam ga nagovorila da kupi patike prve u životu i dolazili su na utakmice i ne znam što su navijali, nego su mi bili prezanimljivi, jer je to uvek bila neka pozorišna predstava samo za mene i za njih, ono, u njihovim glavama i u mojim. Ana Prica, najdraži gol i najdraža utakmica. Utakmicu smo pomenuli, da li smo gol pomenuli? Pa, ajde kažem, ta Šrauba, zato što nam je donela kup, ali ajde, izdvojila bi taj prvi gol za Srbiju, ono, zato što će ostati upamćen i zapisan je negde ovekovečen i meni, znači, zato što je Srbija, zato što sam bila kapitan, a pritom
da me pita, sećam se kako izgledao go, nije ništa posebno, ono da je bio neka akcija, znači, prosto, ali eto, ostaće mi upamćen. Proste stvari su obično, se najviše i pamti. E, koje tri gra... E, ovo je Sandi Mertelj, on je više reprezentativac Slovenije u waterpolu i uvek ima zanimljiva pitanja, pozdravlja sve u studiju. Pozdravljamo i mi njega. Da, kaže, bravo što se odlučila za waterpolo, zdrav sport sa mnogo vica u igri i dobro druženje. Yes. Čestitke, kaže, za sve uspehe i samo tako dalje. Poručuje Sandi, pita koje tri igrača i koje tri igrače su trenutno najkompletniji, najbolji u svetu waterpola, pita Sandi. Pa ja imam sad problem zato što ja od kad sam prestala da se bavim waterpolom ne pratim, ali mogu da kažem da je za mene Vlada Vujasinović iz moje perspektive i kao igrača i kao trenera car na carevima. Znači i kao čovek i kao igrač. Isto tako mislim i za Živka Gocića. Možda on nije atraktivan bio igrač u toj meri kako ljudi očekuju, kao što je bio jedan Šapić i davao golove, ali za mene je Živko Gocić jedan šraf koji bukvalno poslednjih dva olimpijska ciklusa, 8 godina, ništa ne bi mogli da uradimo. Koliko god mi bili dobri, da nema njega, ne bi uspeli ništa od toga. A volala sam ovog Tibora Benedeka, to je jedini on, ali kad sam ja bila mađa, nisi smjela da kažeš da gotoviš nekog mađarskog igrača, to je bilo za ove, i opet ne za starije kolege, nego za ove iz Saveza da kažeš voliš nekog iz Mađarske, a kad sam bila mađa, za mene postojao samo Igor Milanović, on je bio ikona waterpola, kao i... Mislim, i ostao mi je kao igrač, ja volim te igrače, dobro, meni Vujasinović je neko bog, zato što je prepametan igrač i dobar igrač. A ja sam nekako više volao te lucidne igrače koji se osmele da urade neki potez kad niko ne očekuje, a uglavnom uspeju u tom svom pokušaju i to mi je uvijek bilo drago. Zato da ne ide se utabanim putem što svi očekuju, nego ja sam uvijek želela nešto malo drugačije. A što se tiče žena, nemam pojma uopšte ko igra. Pa neko tvoje vreme, poslednji, ajde, da. Samo se sećam, meni je samo jedna Mađarica, Noemi, ne mogu se setim kako se prezija. Ona je jedina igračica za koju sam ja u svojoj glavi tad rekla, ova može mi parire. Kao, mogu da izađem da. Jedan. Ovo sve je ostalo, prvo što je Italija i Španija i Grčka, to su reprezentacije koje su u moje vreme, da kažem, dobro, i Mađarice, bile među prvima, ali su ove tri reprezentacije sa juga Evrope fizički su slabije u odnosu na mene. I onda sam ja i brža bila od njih i fizički da mogu dominantnija i nije mogo niko da me oduševi kad kao ja lako sa njim. E, jedino Mađarice, i one su stvarno bile odlične, ali nekako nikad nisam imala, da kažem da ova mi je najbolja igračica, a i nisam imala priliku sad ipak drugačije vreme ni da viđam toliko i da gledam utakmice. Pa mi smo odigrali, mi verujete, 2006. Evropsko prvenstvo u Beogradu, ni jedan turnir nismo imali, jer šatate, ni jednu utakmicu. Znači, nešto su doveli u Obrenovac, junior... Nisu juniorke, tri neke utakmice, tako je nešto. Da, juniorke mađarske su doveli u Obrenovac, ali to nije zvanična utakmica, to je trening i kao igramo posle. Znači, ti odigraš evropsko prvenstvo, domaćin, da ne odigraš ni jedan jedini turnir. Pa, mislim, meni može da bude krivo, čak mi nije ni krivo, nego mi osjeća kao... Kako nije sramota ove iz Saveza da to dozvoli? To govori o njima, ne o nam. Ja, kad smo još kod priprema, Milićević, Ana pita da li se sećaš priprema iz Stare Moravice za Evropsko prvenstvo 2007. Veliki pozdrav od Pante. E, ja sam baš htela da vam predložim da dovedete Draganu Milićević, to je udato prezime, inače Pantević, zato što je ona devojka koja je sad žena. Ja kad sam počela da treniram waterpolo, ona je već trenirala godinu dana,
zato što njen rođeni brat bio prvotimac Partizana i ostala je u tom vaterpolu do dan danas. I ona je imala neku kratku pauzu, to oko 2003. 2004. zato što se udala, rodila jedno dete, drugo dete. Super je priča, Ana Milićević je njena ćerka koja je isto počela trenira vaterpolo. Mi Anu znamo od uvek, ona je već kao klinka, Panta je dovodila na utakmice, a onda je i počela da trenira i sad koliko čujemo ona je reprezentativac i to je jedna tako lepa i specifična priča zato što nemaš takvih priča mnogo u sportu. Da majka dolazi sa čerkom na treninge, da posle obe treniraju i obe igraju za isti prvi tim, to se retko, retko... Pa, pazi, dovešćemo ih obe. Eto, e, pa da, fenomenalno, da, treba stvarno. Da, dovešćemo ih obe, prvi put ćemo da napravimo baš... emisiju sa, e, pa sa majkom i sa čerkom koji igraju isti sport. Zaista je sjajna priča. Jest. Eto, samo ukoliko one budu pristale. Evo, mi ih pozivamo. Pa ja mislim da hoće, ne vidim razlog. Nadam se da hoće. Hoćemo, ajde još jedno pitanje, ajde da budemo koncizni, probamo da odgovorimo na koliko vaterpoliskinje jedu posle treninga i šta jedu, pita Sandi, kako se opuštaju? Ja dok sam trenirala kao tsunami. Evo, mislim, evo, bar ove drugarice, dve, tri s kojima se družim i s kojima sam se družila u vreme dok smo igrali u Vračaru i Partizanu, mi smo se zezale, ono, posle utakmice nas ovedu na večeru i sad gde smo nas četiri, to je bukvalno kao tsunami. Meni dan danas, ja da li provedem minut u bazenu ili 4 sata, ja sam isto gladna. Da li od onog hlora i trebalo mi je posle prestanka karijere, to je treniranja, da se dovedem u red u smislu da ne jedem toliko, ali ostane to negde. A gledam, maho moje sve vaterpoliste, moje kolege, bivše, čim prestanu, nagoje se baš ono ozbiljno, valjda proširiš i želudac i apetite. A malo i ne vodiš računa. A opet s druge strane, mi moji roditelji vole da jedu i moje babi, dede i tetke, to nema već, nisu trenirali vaterpolo, to je ljubav prema hrani već verovatno. I... Da. Koju ja te baš imam. I ja isto, ja i volim i da kuvam i da se zez. Još sam poznak bik, gde ćeš više? Ja sam lav poznak. Lavice. E, ajmo ovako. Kako je došao svijet vaterpola, to smo odgovorili, pozdrav iz Rume. Dobila si toliko pozdrav iz cijele Srbije. Najdraža utakmica, najdraži golovi, da li pratiš žensku vaterpolo scenu, to smo odgovorili. Koja je najbrža igračica sa kojom je igrala i koji je najteži plivački trening plivala? Najbrža igračica... Pa ne bi znala tako da kažem, ono... A znam da kad igramo s ovim reprezentacijama, ali ja nisam imala baš mnogo... utakmica sa njima, ali ove Španija, Grčka, Italija, to su naplivane reprezentacije i njihovi igrači su bile brze. Jednostavno njihova građa i niže su uži raspon ruku i brži pokreti, pa su i brže u plivanju. Ali ja nisam imala problem s tim jer sam ja došla s plivanja. Ja sam naplivane kilometre imala. Meni je samo trebalo vremena da to što imam tu bazu, da prebacim u vaterpolo, to jest da prilagodim brzini vaterpolo igranja. Tako da mislim da su one najbrže. Pa boga mi ove gore, Britanija i ono. Te zemlje koje su imale dobre plivače, pa one da, imaju pa i brze. Australija recimo. Je. Da. Da li Amerika. Si sujeverna bila? Kako? Da li si sujeverna bila? Ne. Ne, ali sam došao do jednog neverovatnog otkrića, to je pred utakmicu šutiram i ono što milion posto pogodim, vidim ja sebi nešto, ne mogu da pogodim to što znam. I onda kako sam bila starija, kako sam radila kao trener, skontam, PMS ženski, to jest predmenstrualni ciklus, to ti stvarno menja. Ne znam koliko imaš iskustva, menja ti percepciju. Menja ceo život. Ceo život. I onda sam ja to skontala, kao vozim od, tata me naučio 12 godina da vozim auto, od 18. godine imam dozvolu, i kao kad treba da parkiram u PMS-u, ono što ja mu reći, kao šta je bre ovo, ne mogu pravu god da pogodim, i onda povežem. Ja sam čak htela da radim diplomski rad
na temu iz vaterpola, preciznost ženskog šuta u ciklusu. Jesi ti se stvarno menja, može priča ko što će, ti sigurno razumeš jer si žena, ti sigurno razumeš, ne možeš da shvatiš koliko je to stvarno, koliko ti to menja svest. A onda sam došla do toga da kao, super mi je kad mi prođe ciklus i imam utakmicu, četvrti, peti dan, onda ti hormoni piče, svesna sam u glavi, preciznost, to. E, onda se vratimo na onu temu možda zašto je lakše ili nije lakše raditi sa ženama. Ali ja smatram da žena treba da radi sa ženama baš zbog tih stvari, će prepoznati kod druge žene to i prepoznaće motive, a muškarci ovam. Nekako da. Imaće razumevanja na kraju krajeva više. Lepo si, ja rekao sam višak za instalu. Teodora Rudić, malo vremena koje je provela u Partizanu, ali mislim da smo to već pričali. Hoćemo Sandiju još jednu. Pa, a Teodora je u Partizanu bila kod mene kao trener. U mlađi, ja sam joj bila trener i ona je bila stvarno jedna od najboljih, mislim, tad je bila i najbolja u tim mlađim kategorijama i neko ko je obećavao da može da ide napred. E sad, ne znam šta se dešavalo, pošto od 2014. opet se tu klubovi, to se stalno dešavalo, od jednog kluba se naprave tri, a to je isti broj devojčica, pa onda prelaze, ja sad i ne znam koliko klubova postoji u našoj zemlji, da li postoji četiri kluba sa po 20 igračica ili postoji jedan klub koji se podelio na tri dela ili, stvarno, i ne mogu više, bre, glava me boli tih stvari, ne mogu pratiti. Ja, znaš šta je pita Sandi? Pazi, lepo pitanje. Šta je najružnije napravila protivnici u bazenu? I obrnuto. Najružnije sam, odveli su nas na turnir neki 2004. u Mađarsku, a u Mađarskoj kad odeš na turnir, ono, prijateljski, urnišu te, ali ja ne mogu da vam objasnim, oni su i ovako i jaki, i agresivni, to su nas tukli 48 sati, svaka utakmica, još su njihove sudije i poslednja utakmica, znači ja ovako izgrebana sva po vratu od svega, izubijala me, ja pogledam ovako na semafor, vidim dve sekunde do kraja utakmice i bang, u glavu. Da bi, ali to je neverovatno. Sljedeći put odlazimo i već se priča kako sam ja agresivna, oni nas biju. Ja imam slike gde moja majka mislila da sam bila u ratu, izgrebana ovako po vratu, modro, i sad smo mi agresivni, bijete nas 48 sati, sad ti neko vrati, ja sam u fazonu, a mam bre više dosta, a naročito što u sportu, ako dozvoliš da te neko bije, to ti je za savremena. Ako krene sad ovu utakmicu, namjeri su te i tući će te uvek. Ja nisam imala motiv da se bijem, zašto mi je uvek bilo da dam go, da uradim nešto, ali kao, nemoj da me diraš, ako me diraš, vraćam ti odmah, to me tata naučio kao dete, ono, kad, nemoj da diraš, ali ako te neko dira, ili vrati odmah, mnogo jače da mu ne padne na pamet više da te udari, ili ako mu ne vratiš, tu će te da kaže život. I to je tako pravilo, nažalost. Damjanović Željko, on je samo jedan od ljudi koji su pitali isto ovo. Pošto je bila prvi trener moje ćerki i jako dobar trener, zašto se nije angažovala oko ženske reprezentacije da bude njihov trener jer ima sve kvalitete koje su neophodni? Pa, ja smatram da treba savest, to jest reprezentacija, da se oni angažuju oko mene ako prepoznaju da ja dobro radim. A ja mislim da sama činjenica, to kad sam došla u Partizan, ja sam za godinu dana sa mlađim kategorijama Partizana osvojila 9 zlatnih medalja, mislim da je to u Srbiji znak da ne treba da radiš onda u savezu, ili zato što mislim da je glavni problem što nisam poslušnik. Ovo, otkad znam za sebe, način treniranja ovde, naročito reprezentaciji, to su poslušnici, a ja sam već imala dovoljno godina i mislim da znam šta radim i da radim na dobar način, ali se ne uklapam, ne mogu da budem poslušnik da mi neko kaže da ova šolja bela kad ja vidim da je crna. I ne mogu da se izborim sa tim, niti želim da se sa tim stvarima borim, zato što mislim da ja radim neke stvari ispravno, a mislim, da radim ispravno, zašto nikog ne ugroža. Ne, nisam loša prema nekome, nisam nikog prevarila, a
vidim šta oni rade i jednostavno mi nije mesto tu. Ali da znaš, bar dobro zvuči da je mnogo ljudi reklo da bi volio da ti vidi na to mesto. Mnogo mi je drago zbog toga, zato što sam ja poslednjih tih par godina imala utisak da su nas toliko zbrkali. Meni je prvo bilo, sam razmišljala kao, zašto se ne družim sa gomilom nekih koleginica, nego samo sa par njih, zašto? Zašto su nas, smo slušali i doživljavali toliko groznih stvari, da je meni s ovim godinama i ovim iskustvom trebalo 10 godina da ja skontam ko je tu šta radio i da to nema nikakve veze ni sa kim u bazenu. I mislim da je to što su radili ljudi mimo bazena, to je za odstrel otprilike, jer smo, to su mladi ljudi, ta bili dečaci, devojčice, da ti kao matorac upetljaš tu prste, baciš šapu, to nije normalno. E, ali u krajnjem slučaju znanje i talenat ti niko ne može oduzeti, tako da to ostaje. Jeste, i ti neki odnosi, ja mislim i dan danas u odnosu na sve što sam proživjela u vaterpolu, kad pogledaš, znači ja imam jako dobre prijatelje, trenere, kolege, znači, uglavnom je sve ostalo lepo. Je, pazi Sandi, šta pita Sandi, najzgodniji vaterpoliste? Pa svi su zgodni, realno, naročito sad posljednje, ono, jer se konstitucija vaterpolo igrača promenila. Ranije si imao, ne znam, centar je morao da bude 110 kila, da bude ogroman, ne znam, bek je morao da bude lagan. E, od 2010. se to promenilo. Mm-hmm. I mogu da kažem da je Igor Milanović dosta uticao na to. On je prvi doterao, prvi tim Partizana, da su svi isto građeni i da svi mogu da igraju sve. Mm-hmm. I to jeste budućnost po meni vaterpola. Ja sam od uvijek smatrala, ne možeš ti kao ja sam bek, ja sam krilo. Znači, mora svako da zna sve i da se menjaju pozicije, jer to je 12 igrača, 6 ti u vodi stalno i ne možeš ti da imaš jedno koji zna od tih 6 samo jednu poziciju, nego je samim tim i građa postala drugačija i svi su zgodni. Ali... Najbolje devojke iz regiona sa kojima si igrala? Najbolje? Pa ja ne znam, ja sam igrala samo početak te regionalne lige, jednu sezonu kad sam igrala u Partizanu. I tad sam već bila dovoljno dugo u tom vaterpolu, nisam mogla, sve su mi bile super, jer sam starija i nisam ni ulazila ni u kakve sukobe, ni sa kim. Bilo mi je, više sam bila srećna što se igra regionalna liga, što smo otišli u Split, što dolaze kod nas, nego što kao najbolja ekipa. Verujete da, evo sad se setila, najveći utisak ljudi, sportista, su mi ostavile Šveđanke. Mi smo 96. bili na tom evropskom B, prvi naš izlazak, i one su bile treće, valjda. Uveče u istom hotelu, proslava, kao ono, slavimo što smo prve, one su sve vreme bile tu sa nama, zezale se, razmenile ono, majice, trenerke, i o, evo ti, koliko je prošlo, 30 godina, meni je 20 godina, ostalo to u sećanju, da su to osobe koje su došle treniraju vaterpolo zato što ga vole, doživljavaju turnire, utakmice kao mesto za druženje žao mi je što nema toga mnogo više. Ja, kad si pomenula Šveđanke, omiljena destinacija gde si bila? S vaterpolom? S vaterpolom. Pa ima ih dosta. Pa jesmo, pa ja sam zbog vaterpola bila, ne znam, i u tom Lisabonu 96. i u Sevilji i u Parizu. U Češka, nju smo ono, Plzen, Prag, Slovačka se obišle, ali da kažem, ipak u Lisabonu smo bile 2 nedelje i u Sevilji smo bile 2 nedelje. I vaterpolo mi je to pružio i pružio mi je, a to je opet zasluga ovog trenera iz Bečeja. Kad sam igrala u Bečeju, on je mene i još jednu moju koleginicu pozajmio jednom vaterpolo klubu mađarskom, pa smo mi igrale sa njima mađarsku ligu, neku juniorsku. I to je stvarno mnogo značilo za mene kao igrača da igram prvenstvo, da igram sa 9 različitih ekipa, mislim, vozili su nas ono na utakmice, ili odemo ekipno nešto, pa odigramo. I to je stvarno bilo fenomenalno. Mm.
Ili ti? Ne, imam ja. Imam Jelenu Stanović, ona još jedne naše verne saradnice, pa ću, pošto se mnoga pitanja poklapaju, pomenut ću dva. Mišljenje o reprezentativkama Jeleni Vuković, Teodori Rudić i Lari Luka. Ovu treću devojku znam samo iz priča i sećam se kao iz, kad sam bila trener mlađim kategorijama, nisam je gledala dalje. Jelena Vuković mi je bila, recimo, ona mi je prva vaterpoliskinja koja se pojavila, da kažem, posle mene, u kojoj sam videla budućnost. I koliko, dok sam pratila ono vaterpolo, vidim da ide tim nekim putem i mislim da je da može bude odličan igrač, ali da ima problem zato što je došla iz grada gde je muški vaterpolo uvek bio in, iz Kotora, i nikad nije, za neki način, to im, ja smatram da i meni to bio jedini ono nedostatak u karijeri. Nikad nisam igrala u ekipi baš dobro, gde će biti neko koga ću ja moći da ispratim ili ko će mene moći da isprati u svemu tome, zato što sam ja jednostavno ovde trenirala kao da sam profesionalac. A to u ekipnom sportu, pardon, ne prolazi. Zato što mora 15 igrača da trenira, a ne znači ako nas 5 dolazi na trening, a 10 ne dolazi. I onda mislim da je njoj, da za njenu karijeru je najbitnije da nađe klub gde će moći da nađe još 10 Jeleni Vuković, jer stvarno je, ima taj, ja bar kad sam je gledala, ja prepoznam taj neki šlif. Nije učila vaterpolo, vaterpolo je ona, u njoj je nekako, da li se nagradala kao klinka, ali vidiš da je lopta nije strana, potezi su, njoj nisu strani, i recimo, žao mi je što se naše karijere nisu krstile bar 2-3 godine, zato što mislim da bi jako dobro sarađivale kao igračice. Sad ne znam da li ona deli to mišljenje, ali ja delim, zato što tačno po potezima, ono, način na koji razmišlja kada je u bazenu je jako sličan mome i to može bude jako dobro. A za Teodoru sam rekla... Rekla si, da. Da. Imaš pa još? Imam ovo, evo, pričali smo i pre emisije, dakle, evo i Radniš iz Kragovac. Koja priča? Da, Radniš iz Kragovac takođe u subotu kreću prve, eto, devojčice da treniraju u tom klubu, a Jelena te pita kakve su očekivanja tvoje od nove uprave Partizana u vezi ponovnog uspostavljanja ženskog tima u budućnosti? Sad ću opet ispasti neobaveštena, kokošnulica otprilike, ja ne znam ko je nova uprava Partizana. Da, pa. Ne znam, ko se... Ajde, da ne pričamo sad o tome, možemo eto posle... Okej, ja poslednje što sam videla, i to slučajno preko ovih nekih YouTube kanala koje pratim, da je Šefik bio direktor. Da, Šefik je bio, to je nije bio... Nije ni on. Da, sad. Nije, to je, sada je direktor Nikola Kuljač. Aha, ne znam, bez mišljenja. Da, pošto nisi u toku, pa... Pa ne, da, nemam pojma, ono... Da. Ajmo onda dalje. Omiljena pesma, omiljena pozorišna predstava. Za pesmu naročito, ja sam neko ko ima 1000 omiljenih pesama, 1000 omiljenih filmova, scena, ali ajde kažem, pa ima od jednog DJ-a, Guy J se zove, Lost and Found pesma, meni je ta pesma, to sam skontala recimo pre 2 godine, jeste mi ona kao među 3 ili 5, ali ta pesma kad god je pustim, uvek ima isti rad kod mene i uvek isto utiče, a retko koja pesma može da me dovede na taj nivo unutrašnjeg stanja, da se ja osjećam lepo, da se ja osjećam motivisano, da se ja osjećam srećno, pa bi je možda izdvojila. A pozorišne predstave, milion ih ima, jako dobrih, ali ajde da kažem da mi je jedna od dražih, znači sve predstave Nikite Milivojevića koje je režirao u Narodnom pozorištu, od Život i san, San letnje noći, Maska, to su predstave koje i dan danas niko nije uspeo, naravno, to je moje mišljenje, da Šekspira prebaci u ovo sadašnje vreme na takav jedan način. Nikita jednostavno to radi, on izrežira predstavu i kao da ima neki čarobni prah
samo baci na predstav i ona dobije to nešto čarovno i to su predivne predstave. Ima, evo, i Mileva Einstein mi je ostavila veliki utisak. I Einsteinovi snovi mi se jako svidela predstava, tu igra ova moja koleginica i prijateljica Marija Vicković i Mićanović. Ja volim te, meni je pozorište u mojoj glavi mora da bude čarobno nekako. I te predstave su mi uvek nekako draže, te koje imaju... A Šekspir je sam po... Jeste, a Šekspir je sam po sebi neka magija. Ne bih više da vam se mešam u vaše priče škorpiste. Imam još životni i sportski moto. Pa to ću posle emisije, ne, aha, da to ne može u etar. Ali mogu drugi deo da vam kažem. Kad plivam, plivam. To je to. Plivam. Ne meša se, ovamo se pliva, ovamo nešto drugo, to se ne meša. E, pa stvarno, mislim da smo manje više sve prošli, jer dosta pitanja smo i mi postavili. Imamo ja sad kad vidim koliko je sati, znači previše. Pa ne, ali ti si zahvalan sagovornik, zaista. Mislim, neka tebi ništa ja sam mislila ni trebala reći, pitanja. Aj ti si ubila, da, sa ne, šta. Ne, ne, super si, kao... sad tebi ne trebaju ni pitanja, ono, baš si bila super, tako da... Znaš šta bi ja jedin? Kafa je presudila, zato što, da, zato što je to da taj neki vakum, ono, da dođemo u istu frekvenciju, pa da, i sa vama, i sa prostorom. E, jedino što bih ti ja pitala, pošto eto, stvarno vaterpolo kod žena je mnogo manje zastupljeno, šta bi preporučila mladim devojčicama, tj. Malim devojčicama koje sad kreću? Pa ne znaš, ovo mi je baš teško pitanje. Mm. Morala bih da vidim šta je motiv toj devojčici uopšte, kako je došla do ideje da se bavi sportom. Ja to inače pitam svako dete s kojim imam... koji mi dođe u ekipu, zato što smatram da su ti motivi u životu, ne samo za vaterpolo, nego za bilo šta, jako je bitan motiv. Zato što taj motiv će negde odrediti sredstva za kojim će neko potezati da bi došlo do nekog cilja. I onda me to zanima, naročito što u Srbiji gde doživiš 2020. da ti dalje neko pita... Postoji ženski vaterpolo. A fenomenalno je što mi tako pita ljudi, pa postoji. A ja im prethodno kažem da se bavila i da sam bila kapitan, i on kao, pa postoji. Pa čekaj, da sam se ja bavila nečim što ne postoji. E, postojim ja. Možda ni ja ne postojim, a mislim da postojim. Kada? Eto, ja ću da neću više postaviti teška pitanja, nego ću ti postaviti jedno lako. Tvoja su mi laka. Pavlova su mi teška. Teška, da. Ima ih puno. Jest. Na početku sam te pitala kako ti se čini studija, ovo sad ti pitan kako ti se čini intervju. E, si pa, zadovoljna. Pa sad mogu kažem, jesam sigurno, ali ni nemam osjećaj kad budem čula, ali nebitno je. Meni je, to će gledalci, to je slušalci da presude, meni je lepo bilo ovde i hvala vama i na pozivu i na cijelom ovom ambijentu i kao što sam rekla, ovo mnogo, mnogo liči na ambijent u kome ja živim, tako da mi je lako bilo da se opustim i da uradim ovaj intervju. E, Milica, ali ima nešto to što te nismo pitali, a ti bi volila da istakneš? Pa ne, u principu ja bi možda, evo, ne bi volao da nekog propustim, da ga ne pomenem, a treba da ga pomenem, ali manje više svi ti ljudi koji su ostavili neki trag na mene, u vaterpolu sam ih i pomenuo, tako da mislim da je to. Da, i mi ćemo ti na kraju reći šta je naš motiv, jer smatramo da vaterpolo ima zaista ogroman uticaj na kompletan region, i stvara sliku, recimo nama stvarati sliku da možeš da kreiraš situaciju u kojoj možda budiš najbolji na svetu, bez obzira što su i neki uslovi slabiji, a mi želimo da postaknemo da ti uslovi budu bolji. Ne samo kada je muški vaterpolo u pitanju, nego i ženski. Jer kad sebi kreiraš sliku da možeš negde da budeš najbolji, da možeš da se izboriš sa nekim nevoljama, nedaćama, misli da se čovjek bolje osjeća i stimuliše i staro i mlado da istraje u onome čime se bavi. Pa eto, i to je neki naš motiv kad je... Znaš šta je neverovatno? Ne znam kako to nikom drugom nije bilo čudno, nego ne znam, samo par nas. Ako već imaš toliko godina mušku reprezentaciju koja je osvojila sve što može da osvoji, znači ono, do olimpijade, njima više ni svetsko prvenstvo, ovo to im je laća, pa staviš znak pitanja, šta nije u redu onda sa ženama, ako žene ne mogu da... prođu 8. ili 9. mesto. Sad, ja mogu da ti kažem, zato što znam direktno uslovi treniranja i to.
Ali to ti opet govori da se ne ulaže na isti način. A to je posljedica ovog podneblja ovde, su muškarci muškarci, žene su na drugoj poziciji, a ovo je, nažalost, zovu ga muški sport. Ja ne vidim zašto je baš vaterpolo, zašto je više muški ili je manje ženski. Jeste, mislim, svaki sport je, možda kažeš da je muški zato što je pitanje motorike, percepcije i tu jesu muškarci po prirodi snalaživiji u tim stvarima. Ali opet žene imaju gomilu drugih svojih kvaliteta i ne bi odvajala muški i ženski sport. Čak smatram, a to nisam preko vaterpola ja skontala, nego preko ženskog fudbala. Pre par godina sam gledala neko, da li, evropsko svetsko prvenstvo, i to juniorsko, žene, fudbal, i kao, ajde, pustim da vidim. I ti vidiš onda, pošto slabije fizički, to je prelepo. Sve ono što ti ne stigneš da vidiš, muškarci, pas, dobaci, ovo, žene sporije, i to je kao ponovljen snimak, vidiš ono potez lepo, što mislim da je i i u vaterpolu isto treba da bude prednost. Pa eto, da završimo svojim onda. Pa svakako da nije dobra situacija u ženskom vaterpolu, ali eto, bar može se pohvališ time da si u takvim uslovima bilo kategorije najboljih na balkanskim prostorima i eto, tako možemo i da završimo. Pa dobro, ja inače smatram da i Srbija, da mi ovde živimo jedan surviving, ono, jer realno jeste. Mi moramo svakodnevno, svako jutro da se, da ti kroz mozak prolaze stvari da preživiš, a ne da živi život. I onda i ovo kako je bilo u sportu u vaterpolu ne čudi. Kad nam bude svima bolje kako zemlji, kako svakom pojedincu, ja verujem da će biti i vaterpolu bolje, zato što ohrabruje me ove mlade generacije od 2000-te na ovom, drugačije razmišljaju. I verujem da će one uspeti da se izbore za ono što smo mi ipak došli iz nekog vremena kraja 90-ih, drugi način vaspitanja, drugi motivi, da će ona uspeti ono što mi nismo. I želim puno sreće u tome. I mi im želimo. Pa jo, ne najavljamo naravno gosta. Pa nećemo, ne najavljamo ništa, čekamo neke ljude, ali reći čekamo Dragana Jovanovića, čekamo Daču Ikudinovića, treba da potvrde. Samo neka oni prate naše Instagram profile, tako šalju je, pitanja, tako predloge. A Milica će da nam spoji da napravimo eto prvi put da imamo dve gošće. Bilo bi lepo. Mamu i ćerku igraju vaterpolo. Ja mislim da bi bilo fenomenalno. Da, nadam se. I nadam se da ćemo to i ostvariti. Eto šta drugo da vam kažem. Nadam se da ste uživali u intervjuu sa Milicom Perovski. Pratite naše profile i čekajte sljedećeg gosta. Hvala vam na pažnji i prijetno. Hvala i vama.